Dobro večer svima, dobrodošli na naš live. Kao što vidite, večeras u studiju su Vlasta, Ksenija, Mija i Piva, koji sve ovo drži tehnički na svojim leđima. Prvo ćemo da pozdravimo ljude koji su već prisutni, dakle koji nas pozdravljaju u komentarima, kao što vidim. Gledamo se iz Zagreba, iz Slovenije. Zatim evo pozdravljamo Dušku Blagović, to su biobaštinari Banja Luka. Pozdravljamo Luku, Katarina Makedonija, Skoplje je večera s nama. Zatim imamo Violeta, zdravo Violeta, dakle već se pridružuju članovi edukativne platforme Trag biljke, sačekat ćemo da se svi, evo pozdravi iz Austrije, iz Belgije, evo gledamo se u Belgiji, Vladičin Han, uglavnom već nam se pridružuju baštovani sa edukativne platforme. Pozdravljamo vas sve. Kao što vidite, večeras imamo za vas prijatno iznenađenje zato što su s nama borkinje, veteranke u borbi sa problemima. Kao što sam rekla, najava puže, visovice, smrdi bube, zapravo to je simbolika svih tih najezdi koje nam se dešavaju u bašti tokom čitave sezone i cilj večerašnjeg live-a jeste da povežemo priču, jer na kraju svake sezone zapravo mi rezimiramo naš emotivni status, kakva je bila sezona, koliko smo porasli u toj sezoni, koliko smo morali da pomeramo granice, koliko smo morali da se borimo, kakvi su naši ciljevi, da li smo morali da se pomerimo u odnosu na svoje ciljeve. Sklad s prirodom podrazumeva pomeranje nekih granica, prihvatanje bića oko nas, koliko smo zapravo spremni da sve to prihvatimo, da prihvatimo borbu. Sada će neko da kaže ja ne mogu da prihvatim postojanje puževa, ali zato ovde imamo na nama u studiju ljude koji se svaki dan bore i koji su izašli ispred edukativne platforme da vam pokažu na koji način su oni uspjeli da pomere neke svoje granice i da iznesu vrlo dobre sezone. Dakle, s nama večeras 4 baštovanke, tri baštovanke, 3 Gracije, neću računati sebe, ja sam samo ulazi voditelja večeras. Kao što znate, utorak je vrlo komplikovan dan na platformi zato što je to naš prvi radni dan, a moj glas već sad pokazuje da me izdaje zato što sam cijeli dan pričala, ali zato imam sreću da su Vlasta, Ksenija i Mija s nama i da će one da ispričaju svoje priče. Ovako, ja ću prvo krenuti od Vlaste. Vlasta, zašto krećemo od Vlaste? Malo pre smo pričali u studiju koliko je to jedna važna simbolika, jer mi smo već imali tribinu vezano za puževe koja je održana prošle godine i tribina je održana zbog svih baštovana koji imaju problem s puževima, ali pre svega zbog Vlaste. Dakle, Vlasta je tako imala velike probleme s puževima i u učionici nekako kada se pročitaju njene poruke, one su bile simbol i borbe i mučnina koje su nosili svi ti puževi i zapravo te težnje da se pronalaze neka rešenja i Vlasta je samo po sebi motivisala sve nas da organizujemo jednu platformu kako bismo, odnosno tribinu, kako bismo pomogli svim ostalim baštovanima jer je bila simbol borbe s puževima te godine. Zašto se ovaj krug zatvara? Zato što je Vlasta danas nakon čitave sezone pred vama kao predstavnik borca protiv puževa, odnosno borca za svoju sezonu i ona će izneti svoju priču. Dakle, hoću da razumete da od jedne situacije gde je tribina, kao što je objasnila malo pre o puževima, njoj pomogla da se motiviše, njoj pomogla da nekako u nekim ključnim rečenicama koje su tada baštovanke progovarale, pronađe neka svoja vlastita rešenja. Ona je imala trnovit put, pun uspeha i padova, rešenja, jasnog cilja i večeras će nam pričati o tome. Prvo, evo ja bih zamolila da se Vlasta nama kratko predstavi i da nama pojasni recimo koliko dugo ima baštu, vrt, kakvi su njeni počeci kao baštovanka. Evo, dobar večer svima, ja se nadam da se dobro čujem. Dobar večer Biljo i evo hvala na ovom pozivu, zaista sam počašćena. Čak sam iznenađena jer nisam mislila da sam ja tako ključna u priči o puževima, ali moja priča
ko god je na platformi zna da ja zadnje 2 godine ovako javno otvorila. Međutim, kao što si rekla, moj vrt nije star 2 godine i moja priča s puževima nije samo od prije 2 godine. Ali evo ukratko, moj vrt ima 18 godina i on se nalazi nedaleko od mjesta gdje živim, ja dolazim iz Rijeke. I prije tih 18 godina smo suprug i ja kupili jedno onako zapušteno imanje blizu Rijeke. Čak je i sama Riječina, koja se zove Riječina, s tim imanjem. Onako ima jedan voćnjak, ali to uistinu bilo poprilično zapušteno. I mi smo htjeli naše vikende, znači sa 1,5-godišnjim djetetom provoditi i odmah sam definirala vrt. Znači ja ću imati vrt je nešto bez čega ja ne mogu, to je inače i moja profesija. Ja sam inače krajobrazni arhitekt, odnosno studirala sam to na agronomiji, što je u ruku super, ali s druge strane, poslije ću vam reći zašto nije bilo dobro studirati na agronomiji, mada je to jako lijep studij, ali u kontekstu organskog vrtlarenja nije bilo dobro. Da. Ja znam priču, da. Tebi je to jasno, da, a i uglavnom u tom vrtu, znači, odmah sam krenula, prve 2 godine izuzemljene gredice, ali ubrzo nakon toga mi smo to fino ogradili, muž je tu jako bio kao i uvijek podrška i fizička i ne samo fizička. Ja svedočim tome, ja sam online u njenom vrtu često, tako da svedočim svemu tome. Je. I nedugo, znači nakon ja sam definirala vrt kao povišene gredice i to je znači trajalo i to je bilo jako lijepo, popeglano, staze, znači ipak sam ja tu nekakav esteta i taj moj vrt je super izgledao. Znači broj 1, ja sam jako puno vremena ulagala vikendom sa malom bebom, prvo s jednim djetetom pa drugim, znači da bude lijepo, znači sve je to moralo biti jako porihtano, što bi se reklo. I to je stvarno funkcioniralo. Znači ja sam se ove metode i malčirala sam i pazila sam to, nema kemije u tom vrtu, ali ono što sam radila, ja sam kupovala sadnice. Znači to je nešto što je bilo, meni se nije dalo proizvoditi moje sadnice, a to je djelomično i zbog studija, jer profesionalno poljoprivredu, meni se to sve zapravo, nije mi se dalo. Znači ja sam kupovala sadnice i bila sam zadovoljna, ajmo reći, tih prvih nekih 14-15 godina romantičnog mog vrta, ali stalno mi je onako smetalo taj sezonski karakter, tako da mi to nije bilo onako idealno, ali ok. Međutim, zadnje 4 godine je nešto se počelo događati, ali ja to zapravo nisam shvaćala. Sad znam šta je bilo. U stvari, završila je romantična faza. Da, završila romantična faza. A kad su se kod tebe pojavili puževi, jer to? Da, u stvari, to vam je negdje sa 21. na 22. bih rekla. Sad ću samo da te prekinem, zato što radim puno sa baštovanima iz Hrvatske. Dakle, ja mislim da je kompletna Hrvatska pod okupacijom kad su u pitanju puževi. Dakle, ima ih mnogo više nego u Srbiji. Imam osjećaj da se šire od ozgo ka, znači ovom delu, jer ja radim, kako kažem, ja radim s puno baštovana, radim s celim regionom, to je, mislim, ne postoji lokalitet gde ne radim i tačno mogu da postavim granicu gde puževi prave probleme, gde ih nema. Tako da, znači, oni su se 21. godine pojavili. Da, s time da ja to nisam, u prvi mah nisam uopće shvatila da su to puževi i tu sam zapravo napravila veliki propust. Jer izmorila sam se, to je ovako ključno, ja sam se malo izmorila od tog svog vrta, od tog da mora biti onako savršen, znači još nisam ušla, a da, još to je tako, valjda učiš na vlastitim greškama i u stvari se dogodilo da sam primjećivala, znači od tog vikenda do vikenda kako bi ja dolazila, da nešto nije pod kontrolom, ali ja njih nisam vidjela, znate, jer ja jednostavno, valjda kad si tako premoren, kad se malo udaljiš, od tog vrta koji je zapravo bio moja ljubav, ja sam mislila su to, ne znam, ptice, šta ja znam. I tu sam u stvari propustila taj trenutak da ja djelujem na vrijeme. Da. A mene zanima, evo ja bih voljela da nam u komentarima ostali baštovani
evo konkretno baš ima dosta baštovana iz Hrvatske, a i ostali, napišu kada su primijetili problem sa puževima u svojoj bašti, jer njih nije bilo. Govorim konkretno o Španjolcima koji prave veliki problem, jer svi imamo te neke domaće puževe, autohtone. Sada eto, bebe vinogradarskih puževa prave veliki problem, ali to su domaći puževi, s njima nekako možemo lako da se izborimo. Znači, kada su se i kod vas, da bih ušla u komentare i upratila to, jer to nas sve sada zajedno zanima, da znamo kada je počela i koliko dugo traje ta borba. Dakle, tvoja borba s puževima traje od 2021. Da. I kažem, tu sam ja zapravo propustila, jer vjerujem da sam na vrijeme ih uočila, puno bih ranije krenula. Da, jeste, verujem da je to tako. Da. I to je nekako moj savjet, čim uočite prvu tu nekako, da vam se čini da ih vidite, treba odmah početi djelovati. A ja sam tu zakasnila i to sam zakasnila 2 godine, odnosno, i to mi je nekako jako stalo da istaknem. Kad sam krenula sa tragom biljke, ako tu smijem sad... To ćemo ići malo kasnije, ali evo možda ti je zanimljivo, odgovaraju već ljudi, pošto ti to ne možeš da vidiš. Kaže, Vlasta 2021. Mislim da je ona Danska, mi tako nešto. Gordana nije napisala gde je 2024. Kutina 2022. Sa Darijom radim, individualno znam. Evo, gledaju nas iz Amerike. Vlasta, kaže 2021. Ok, Srbija 2023. Da. Pavle Đorđević 2025. Pa Pavle, nisam znala da su organeli, da pozdravimo organelu, da su i organeli puževi, pošto govorimo o Španjolcima, ja ih nemam, da se razumemo kod mene, pronašla sam samo 2 i njih sam odmah eliminisala iz bašte i nisam primetila da ih ima u okruženju. Imam problem s puževima, možete da vidite iz rešetane moje biljke, ali nemam problem sa Španjolcima. Ovako, sada ćemo tu da se zaustavimo. Vi ste dakle sada svi upoznali da je ovde Vlasta kao neko ko je zatvorio krug, dakle neko zbog kome ste svi vi, znači mi smo imali 2 gošće na našoj tribini, hoću da naše gošće Ljiljana i Tatjana koje su tada gostovale u tribini o puževima, shvate koliko su promenile živote drugih ljudi jer su gostovale u toj tribini i sada trebamo, ovo je na neki način nastavak, epizoda 2 te tribine. Hoću da znate da vreme koje ste uložile u tu tribinu nije bilo uzaludno uloženo vreme, zato što ste pomogli, evo Vlaste primer, ti si u studiju rekla da ti je ta tribina puno pomogla, jel? Da. Motivisala, to su neke ključne rečenice koje su joj pomogle, dakle vaša tribina je pomerila granice u svesti ljudi i ja lično znam kao edukator da ste vas 2, znači Tatjana i Ljiljana, su na toj tribini uspele da naprave jedan preokret kompletan na platformi, jer od tog momenta kada su se one pojavile sa svojom pričom se promenila duhovnost, odnosno svest, borba, probudile su tu potrebu da se bore, dale su jasan cilj, dale su motivaciju, svi su tada videli da je moguće izboriti se i to je poruka i večerašnjeg live-a. Nastavljamo, dakle, gde ja stadah ti produži, tako se i zove ovaj live, i kao da su s nama u studiju i Nada Radenić koja je organizovala, pozdravljamo našu Nadu, tu tribinu prošli put i njih 2. Uglavnom, vratit ćemo se na Vlastu. Sada ću postaviti pitanje Kseniji. Ksenija će iz svoje perspektive da priča o svojoj borbi. Ono što mene sada zanima, koja je bila tvoja prva misao po završetku sezone? Ja ću biti iskrena i mene će razumeti naši baštovani. Moja prva misao nakon što sam završila ovu maratonsku i iscrpljujuću sezonu je bila: molim vas, zalijte me kurkumom. Da, odlično, dobro. Znamo samo mi sa platforme. Ja sam ove sezone nadmašila sve svoje sposobnosti, za razliku od prve godine, proširila sam baštu 3 puta. Danas sam izmerila dužina
dužina u metrima kvadratnim, znači svih permamodela, odnosno posađenih površina kroz čitavu sezonu tokom suše i zalivanja mi je iznosila 129 metara kvadratnih. Osim toga imala sam 50 metara kvadratnih dužine krompir na travi. A ja ću samo da te prekinem kratko. Želim da podsjetim ljude da pogledaju live sa tobom, zato što si i ti ta koja je uspela da pomeri granice ljudi putem svog gostovanja, a zato što je live sa tobom takođe napravio preokret na ovoj platformi, zato što si svojom pričom motivisala ljude da izdrže. Tako da znaš da je i ovo na neki način produžetak toga, jer kada je bio prethodni live, osetila sam tačno da je došlo do energetske promene na platformi. Kada si ti gostovala u pravo vreme kada su ljudi najviše odustajali, ti si napravila energetsku promenu. Tako da, evo, hoću da znaš da je ovo produžena ruka te tvoje promene. Da, ovo je druga sezona koja je sad još jača od prve. Znači, krenula sam sa nekih 179 metara kvadratnih bašta, ambiciozno, tako sam procenila svoje sposobnosti, međutim nisam imala saradnju sezone, krompir na travi nije zalivala kiša, ništa se nije dešavalo i u momentu kada sam tebe videla da ti sužavaš baštu i da nagoveštavaš sezonu suše, jer svi smo se nadali nekoj sezoni plamenjače, da će biti možda najizmeničnijih padavina, ja sam jednostavno otpisala taj krompir na travi, jednostavno sam ga pustila da sam za sebe raste i fokusirala sam se na 129 metara svojih aktivnih. Kada je krenulo, znači jedno za drugim da se dešava presade, majski rasadnik i sve ostalo, ja sam negde osetila iscrpljujući umor sredinom jula, znači junsku sušu sam još i nekako, znači to je bilo maltene pa svakodnevno zalivanje, mi smo morali presadu maltene svakodnevno zalivati i kada se sve postavilo u baštu, onako kad čovek kaže sad je sve na svom mestu i sad mi samo preostaje da zalivam, da čuvam biljke i sve ostalo, ja sam tu izgubila snagu. I došla sam u jednu dilemu šta da radim dalje, da li da još suzim baštu, jednostavno da pustim neke biljke da propadnu i da još suzim kapacitete ili da svoje fizičke kapacitete proširujem. I ja sam odlučila da ovu sezonu iskoristim da radim na sebi, odnosno da probam da dam svoj maksimum i da vidim kako će sezona da se nosi. To je podrazumevalo da sam ja svaka 3 dana imala više od 10 sati zalivanja, a sad ću ti reći i zašto. Moje imanje se nalazi na vrhu planine i ja tu imam ružu vetrova. Meni vetrovi non stop duvaju i to je leti fantastično. Ja problem s plamenjačom skoro uopšte nisam imala ovo leto, ove godine. Ali je s druge strane zalivanje, recimo kako je preporučeno bilo jednog permamodela, da kažem za nekih 10 minuta zalivanja, kod mene se pokazalo u stagniranju biljaka. Po njima sam videla da jednostavno ne idu. Sad ono što je mene u datom momentu zbunilo je što sam ja promenila i stajsko đubrivo. Ja sam koristila prošle godine ovčije, a ove godine sam prešla na kravlje jer mi je to bilo raspoloživo. Pa sam onda se setila da ti kažeš da kod ovčijeg imamo ono ekspanzivni rast u početku, a kod kravljeg da to ide sporije. Pa sam ja onda jedno vreme posmatrala biljke i čekala da vidim kako to one, kad će početi da napreduju i onda se desila jedna situacija koja mi je promenila potpuno način, da kažem, celu dalju priču. Zaboravila sam od umora upaljenost crevo u bašti. I ono je ostalo kod permamodela gde sam završila zalivanje. I pošto je cele noći točilo, ono je pokrilo recimo 2, 3, 4 susedna permamodela, je natopilo okolo ispod zemlje. Da, videla si promenu, da. I ja sam tad primetila promenu i povezala da je u stvari zalivanje problem, tako da sam morala svaka 3 dana više od 10 sati vremena da provodim u zalivanju i to je bila moja žrtva, da kažem, ove sezone. To je bilo raditi na tome da budeš dosledan, da istraješ. Više sam se inatila da izgradim kod sebe tu osobinu istrajnosti, upornosti i
ostati na licu mesta, pa makar i poginuti, nego što je meni bilo stalo do plodova tolikih, jer zašto sam toliko baštu postavila sebi? Ja sam neko ko je došao iz grada na selo i došla sam iz razloga da proizvodim sama sopstvenu hranu, što znači da u potpunosti ne zavisim od kupovne hrane, niti da razmišljam šta ću jesti, odnosno šta će mi se ponuditi kao domaće. Iz tog razloga širim baštu da bih proizvela ne samo za sebe hranu, nego i za sestrinu porodicu i za majku. Znači za 3 domaćinstva, odnosno 3 kuće, odnosno da kažem, to je 6 ljudi, 7 ljudi hranu i da ima, da kažem, dovoljno u izobilju i da, mislim, ne razmišljamo o kupovini. Tako da meni je u mojoj bašti svi predatori su bili prisutni. Moje iskustvo ove sezone jeste bilo da sam ja sve predatore prepustila da rade svoj posao. Pokupila sam ukupno 10 smrdibuba možda i 2 ili 3 sovice koje sam zatekla, i to na samom plodu možda, eventualno ako sam primetila. Znači, borbu protiv predatora nisam imala vremena voditi, ja sam se fokusirala na jačanje imuniteta biljaka. Znači, tvoj odnos kada su predatori u pitanju, mi ćemo o tome da pričamo, jer to su, prvo me zanima, ti nemaš problem s puževima ili ga imaš? Ja nemam što koji bi ti problem nekako kada su u pitanju, nemaš vremena da se boriš s njima, ali kada su u pitanju predatori, koji bi ti recimo problem u svojoj bašti izdvojila kada je u pitanju najezda, na koji nisi imala vremena da obraćaš pažnju, to je sad neka druga priča, ali šta od tih predatora imaš u većem broju? Ja imam sve predatore generalno. Ja sam lisnu vaš pustila bubamarama, zatim nisam obraćala pažnju ni na pepelnicu, znači to sam, dobro, to nije predator, ali tu sam radila, kažem, dohranu. Meni ono što se jako dobro pokazalo... Pepelnica je predator, isto, deo predatorskog lanca. Znači radila sam dohranu s urutkom, to sam radila celu sezonu. Dakle, tvoja je, tvoj način borbe protiv svih... jeste dohrana. Tu ćemo se zaustaviti, o tome ćeš pričati. Da, reci. Samo sam htjela reći, moj način borbe je bio da što pre dođem do plodova putem jako agresivne ishrane i dohrane biljaka, putem pinciranja, znači da preduhitrim predatore. Skupljala sam ručno zlatice, lisnu vaš sam prepustila, smrdibube sam posmatrala i tuširala, mislim onako da kažem, ali nisam koristila ove naše insekticide, da kažem, u svrhe odbrane. Htjela sam da vidim, mislim, upotrebila bi i to da je bilo neke velike štete, ali moje iskustvo je da je maksimum ako je 20% otišlo, ni toliko, prepuštena bašta samoj sebi. Eto, to je moje iskustvo. Da, odlično, tvoje iskustvo je, dakle, mi sada imamo pred sobom baštovanku koja je fokus stavila na dohranu i na taj način jačajući imunitet, metodama koje su dovodile brže do ploda, uspela da preduhitri predatore, što je odlično. Sada ćemo da vidimo, da predstavimo Miju. Mija, možeš kratko da se predstaviš. Mija je početnica, ovo je njena prva baštovanska sezona i zato mene zanima, s obzirom da ćeš nam se sama predstaviti, kako ti vidiš ulogu predatora u bašti. Imamo početnicu pred sobom. Da. Ja ovako sam počela, dakle, ove godine baštu, nakon što sam nekoliko meseci gledala YouTube i naravno trag biljke i mislila da to ja ne mogu. Ja sam opasna zavodnica kad su bašte u pitanju. Rekao, vidi ovo, kvantna fizika, kako čoveče. I onda se ja naravno osmelim i počnem tu baštu i sve što sam učila preko YouTube kanala i nekako fokusirala sam se na te videe za početnike, gde sam se upoznavala sa kulturama, sa plodoredom, sa ostalim stvarima, šta se kad seje i sadi i ja nekako sam, znači totalno sam preskočila priču o predatorima i onda sam počela baštu i videla, rekao, nešto mi jede biljke, šta je sad ovo? To je ono kada uđeš nekako bez predznanja ikakvog i učiš bukvalno kako ideš.
I ja sam tek onda rekao, čoveče, ovdje imaš jedan ceo aspekt koji ja nisam uopšte uračunala, znači pored sadnje, presadnica i svega toga, zalivanja, uređivanja bašte, ja rekao, počekaj, treba sad da se borim s predatorima. I zanimljivo mi je što imam totalno drugačiju metodu od Ksenije, znači ja sam se toliko prepustila i predala sam baštu prirodi, znači tokom cele sezone u mojoj bašti nijednom ništa nije zaliveno TBG-om, samo sam na balkonu zalivala sa tim i znači nijedan preparat, ni prskano ničim, čak ni tuširano. Ja sam bukvalno eksperimentisala, da vidim šta će se desi kad pustim sve, a opet ja sam da napravim neki balans, da ne budem naivna, jer ipak želim da uzgojim svoju hranu i odlučila sam se da postupim mudro, da se što manje trošim, jer iako nemam baštu kod kuće, imam je blizu, ali nisam baš ni vikend baštovan, jer u stvari idem u baštu kad mogu, pošto imam malu bebu, mislim malog sina, bukvalno je mnogo izazovnije za mene to nego što sam ja mislila na početku i shvatila sam da pored, na primjer, zalivanja i neke presadnje ili orezivanja, ja nemam vremena ni za šta drugo kad odem u baštu i baš mi je drago, mislim da se ova priča savršeno naslanja na prethodni live koji ste snimali, jer meni se sve oslonilo na upravo tu optimizaciju vremena. Znači, kad dođem u baštu, fokusiram se šta je najbitnije, a najbitnije je da se odradi setva i sadnja i nekako ti predatori su meni uvek nekako ostajali onako, ma dobro, to će da se to uredi i sa čime sam pronašla najveći uspeh su mehaničke metode zaštite. Znači, ja sam zaštitila na taj način sve što sam mogla, jer je to, da kažeš, jednokratno, postaviš zaštitu i to je to, biljka dalje raste i nema tu konstantnog prskanja posle kiše, to je isto, ja inače živim u Sloveniji, ko ne zna, nisam se predstavila baš adekvatno, izvinjam se, i kod nas u Laškom pada kiša jako često, još ja živim, mislim, bašta je tik uz reku i puno je vlage svuda i u vazduhu i kod nas, meni je sramota da priznam koliko sam ja malo puta zalivala baštu, naročito čak i u ovoj sušnoj sezoni, jer ljudi to ne mogu da poveruju, jer kod nas padala kiša ove godine svaki treći dan. To je sreća. To je sreća i hvala Bogu, priroda s te strane mi je super pomagala, ali isto rekao, sad zamisli kad bi ja prskala svaki treći dan, dolazila da prskam celu baštu i to. Inače imam 11 sperma modela i baš sam nekako videla tokom sezone da mi ide ok na taj način i zadovoljna sam sa pristupom koji sam imala. I također sam primenila jednu metodu, metodu, opet sam strateški se trudila da razmišljam i što kaže Bilja da budemo mudri. Šta su mi najviše puževi jeli su, na primjer, lisnate stvari, salate, tako neke, rukola, spanać, motovilec i to sve, sam isključivo uzgajala na balkonu, gde nemam tog najvećeg predatora koji me sprečava da dođe do te hrane. A samo da te pitam, koje puževe imaš? I mi ovdje imamo puno španjolaca, znači imam puno španjolaca, stvarno, i ja sam ih proleća, svaku noć sam išla kasno uveče da kupim po jednu punu kantu od 2 ili 3 litre puževa španjolaca, puna kanta, bukvalno. Tako da ih je baš bilo puno, ali mislim da sam stvarno uspela tim redovnim skupljanjem, jer sad ih uopšte nema. I mislim da sam stvarno uspela da im suzbijem populaciju. Koristila sam, tu dolazi ono što Bilja kaže, upoznajte predatora, kako se razmnožava, koji su njegovi ciklusi i ostalo, i na taj način mislim da sam stvarno uspela da ih redukujem do te mere da jednostavno ima sad hrane i za mene. A samo ću da se nadovežem na pitanje koje si postavila Kseniji malo pre, a to je koji predator je najviše mene ove sezone onako mi dugmiće pritiskao. Znači, stvarno slepo kuće. Dobro, to je ozbiljna priča.
Tu sam se baš osjećala nemoćno, ali doći ćemo i do toga. Samo ćeš da kažeš, izvini, ovima koji imaju problem s puževima, ne znate vi šta je slepo kuće. Da, ne znate šta je slepo kuće. Nekako puževe kupiš, pa ovo ono, ali slepo kuće tu, mislim, ne znam, ništa ne možeš da uradiš. Slepo kuće je zaštićeno zakonom i prosto tu bi trebalo da se neki dogovor postigne. Mnogo je važno kada pričamo večeras o predatorima, da podvučemo jednu granicu. Poljoprivreda je ozbiljna delatnost. Dakle, ja govorim o prirodnoj poljoprivredi u skladu sa resursima, ali naravno o poljoprivredi koja poštuje predatorski lanac, jer smatram da je sklad s prirodom podrazumeva i življenje u skladu sa prirodom, ne primjena zakonitosti prirode, jer to mi je nekako, dok sam to radila, dok sam pokušavala, o tome sam pisala u nedeljniku, dok sam pokušavala zakone prirode da primenim u svojoj bašti, ja sam bila izvan tog života, jer sam ja nešto pokušavala da primenim, nešto što mi nije bilo sasvim jasno. Onog momenta kada sam se prepustila prirodi, ja sam počela da živim u skladu s prirodom. Mnogo je važno da znate da neagresivna poljoprivreda o kojoj govorim nimalo isključuje kompletnu naivnost, jer poljoprivreda je ozbiljna delatnost i kada govorim kroz prizmu ljubavi, kada su u pitanju predatori, ja pritom uopšte ne mislim da vi treba svoj baštu da prepustite, kompletno da vam sve živo pojedu predatori, već morate da znate šta je deo predatorskog lanca, šta nije. Postoje bića koja su u našoj bašti, koja nisu deo predatorskog lanca. Zašto vam to govorim? Zato što sam imala vrlo zanimljive konsultacije s baštovankom koja jednostavno ne želi da ubija puževe Španjolce. Mi smo o tome pričali. Mi smo pričali na prošloj tribini koliko je važno odgovorno se postaviti kada su u pitanju Španjolci koji nisu deo našeg predatorskog lanca. Dakle, to je nešto što kome ste vi jedini predator. Oni nemaju svog predatora tu i tada sam pojasnila baštovanki koliko se čovek, sada bih voljela da me svi tačno razumete, jer želim ovom rečenicom da vam pomognem, koliko se čovek postavlja krajnje licemerno u odnosu na predatorski lanac. Pritom, prvo ću uzeti sebe kao primer. Dakle, kada sam ušla u svoju baštu, moja najvažnija uloga jeste bila da poštujem, dakle, da primenim zakonitosti prirode. Dok god sam pokušavala da ih primenim, one nisu funkcionisale. Takođe, moja je bila odluka da jedem hranu bez ubistva, dakle, da ne ubijam članove predatorskog lanca, već da omogućim da se postavi taj predatorski lanac. Onog momenta kada sam shvatila, kada sam prepoznala, kada sam upoznala predatore u svojoj bašti, znala sam da neki članovi ne pripadaju mom predatorskom lancu, kao što su recimo smrdibube o kojima pričamo, to su dakle ta mramorna i zelena stenica, zatim puževi i Španjolci ne pripadaju našem predatorskom lancu i tu se sada čovek ponovo postavlja u ulogu nekog ko ne pristaje da bude deo prirode. Da biste bili deo prirode, da biste bili deo lanca, morate da prihvatite, kako bih rekla, to ubistvo kao legitimno u okviru tog predatorskog lanca. Najveći je problem što mi u svakom segmentu želimo da budemo dobri. Hoću da ovo tačno shvatite. U onog momenta kada mi stalno sebe postavljamo kao dobre, bolje u odnosu na druge, jer čovek je taj koji neće da ubije, dakle, puža Španjolca zato što je protiv ubistva, ali zato kompletan predatorski lanac se međusobno ubija da bi preživeo. Mi postajemo oholi i postavljamo se oholo u odnosu na ostali predatorski lanac. Dakle, najodgovornije je potrebno prihvatiti svoju odgovornost u odnosu na predatorski lanac. To podrazumeva isključenje licemerja. Govorim o sebi, govorim generalno o ljudima, generalno o čovečanstvu, jer mi se uvek postavljamo iznad predatorskog lanca. Tu leži najveći problem. Dakle, ja bih voljela da kao i na toj tribini u kojoj smo pričali o puževima, shvatite najozbiljnije problem sa puževima. Ne, ja ću to ignorisati jer jedan puž Španjola zadaje 400 jaja, što znači da više nemate jednog, imate 400 puževa.
što znači da vi morate da budete odgovorni da se izborite za svoju teritoriju. Ako se ne izborite za svoju teritoriju, vi ćete tu teritoriju da izgubite i to je vrlo jednostavna stvar, ali nećete izgubiti samo vi, već će izgubiti i okruženje. Dakle, mi moramo da se postavimo odgovorno u odnosu na predatorski lanac. Vole bih da ovaj segment shvatite najljubavnije, najtačnije i najmudrije, jer živim u skladu s prirodom, dakle ne primenjujem zakonitosti prirode, nego živim u skladu s prirodom. Predatorski lanac mi je potpuno jasan i mislim da je najveći problem upravo to nepoznavanje suštine problema. Jer mi ovdje nismo okupljeni, pričamo lisno je vaše, lisna vaš je sastavni deo predatorskog lanca, sovica je sastavni deo predatorskog lanca, nju ću zaokružiti na kraju kao jednu vrstu, rekla bih, promaka, nešto što vam zaista promakne, ali kada su u pitanju Španjolci i smrdljebube, tu je najveća odgovornost pre svega na ljudima. Ovako, Vlasta, sada ću se tebi, vraćam se sada na tebe. Ti si imala klasičnu baštu, u stvari to nije bila klasična bašta, nego uređena bašta koja je imala visoke gredice, primjenjivala si biološke metode, ali ti nisi imala motivacionu biobaštu. Kada si postavila motivacionu biobaštu i sada već ulazimo u tvoju priču o puževima, puževi su se tada dodatno pojačali, pojavili i to je ta tvoja prva sezona na platformi koja je motivisala sve nas i možeš malo da mi ispričaš o tom iskustvu, tom prelasku. Malo pre si rekla, možeš da kompariraš sa frizurama. Joj da, dobro. Da, dakle moje su gredice bile povišene gredice i to je meni bilo super jer sam bila vikend, ponavljam, ja sam samo vikend dolazila, čak i rijeđe i one su bile jako popeglane, iako sam ja čuvala zemlju, sve ovo što ti govoriš, znači jako sam pazila da bude sve organski. Međutim, to je bila kao jedna žena, onako sa uvijek urednom frizurom, uvijek kao da sam svaki dan prala kosu. To je zapravo bilo jako iscrpljujuće. I ja sam u jednom trenutku jednostavno se umorila, baš sam se izmorila, ovo kao što kaže Ksenija. A istovremeno su moji rezultati počeli jenjavati. Znači nije više bilo onako onih berbi. Ta moja višegodišnja romantična veza sa mojim super estetiziranom vrtom je završila. Došli su puževi. Ja sam 2022. počela, došao mi je pod radar video sa jednom gospođom koja je usred bjeline njena vrta počela pričati o nekakvim permamodelima, o tome kako ona cijeli... Da sam. Zavodnica. Ja sam zavodnica u službi prirode, šta da vam kažem? Jesi, definitivno jesi. Meni si ti došla ko ono deus ex machina, što se kaže. Da. Dakle, istovremeno... Kako dođe svakom onda kad je neophodan. Tako je. Jer, dakle, ja sam imala taj problem da nisam imala berbu cijelu godinu, znači to što sam uvijek mi je falilo, ali je počelo se događati nešto čudno. Ja sam bila uvjerena da imam nekakve zečeve ili da mi ptice jedu. Sjećam se, suprug i ja smo jedan vikend gledali gredicu puno jagoda, koje su taman trebale biti sljedeći vikend za berbu. Mi taj sljedeći vikend, mi nismo jednu jagodu imali, ja vam to ne mogu, taj šok. Poslije sam ja shvatila, to su bile puževi. I ja sam te 2024. Znači ja sam tebe pratila već neko vrijeme i to je bilo to, znaš, permamodeli, pa to je tu negdje ko moje gredice, ja ću to samo malo preokrenuti. Mogu samo da te zaustavim kratko. Kada si shvatila, recimo, s obzirom da taj šok, prvi šok, vezan za puževe, prolazim sa baštovanjima. Dakle, imamo baštovane koji pokrenu svoju baštu, početnici su, naprave baštu i nakon, recimo, kad biljke niknu, dolaze u baštu i šok. Najčešća rečenica koju čujem, ja ne mogu da verujem da ja imam puževe u bašti, jer nisu primećivali ranije, nisu imali baštu, dakle na terenu su puževi. Kakva je bila tvoja reakcija kad si shvatila da imaš pune gredice puževa? Ja se ispričavam, na trenutak sam izgubila vezu pa nisam čula pitanje. A kakva je bila tvoja reakcija kada si videla pune gredice puževa? Prva reakcija? Šok i nevjerica. Mislim, taj napad, to je, mislim, ja sam bila u šoku. Da li si bila uplašena u tom trenutku?
Da, pa naravno. Da, šok, u stvari šok je to bilo. Ali to vam je bilo ono što se kaže malo i pomiješani osjećaj. S jedne strane sam imala trag biljke i biomotivacionu baštu, koja je bila nešto što je meni davala jedan novi motiv. Dakle, se čujemo? Čujemo se odlično, samo ti pričaj, čujemo se. Da, istovremeno znači sam imala nešto novo čemu sam se ja okrenula, a s druge strane sam shvatila da imam te puževe koje mi non stop jedu sve moje sadnice koje sam jako skupo plaćala i vrlo uskoro sam počela, znači sebe sam preispitivala šta sad, mislim, hoću ili neću nastaviti, je li? Tako da, definitivno, to je bio, mislim, ta zaraza je bila tolika da ja, vjerujte mi, ja kad bi stala na travnjak, znači sa svojom nogom, nije bilo šanse da ja fulam jednog ili dva puža. Znači, di god bi ugazila, to je bilo, mislim, ja sam blizu rijeke i kao što Mija kaže, to je sreća s jedne strane i jako je vlažno, ti znaš da je to, ja imam dovoljno vode i... Ja sam kod tebe stalno, ja znam gde živiš. Mnogo lijepo. Da, hvala. Ali, kažem, s druge strane... I zajedno smo lovile puževe, upoznala sam i njene puževe i stalno govorim kako on ima fino vaspitane puževe, zato što i pored njih ima berbu, ima blitve, ima... Mislim, svaki put kad uđem online u jednu baštu i kažem što se žališ, vi kako su fino vaspitani. Da, glumim. Ostavile graša. Ali dobro. Da. To je zapravo ta upornost, poslije ćemo malo, svako ima svoj način kako se... Svako ima, da, mislim, ti si ovdje u ulozi, kao što sam rekla, veterana u borbi s puževima, jer ja sam zapravo fascinirana kako je Vlasta našla svoj način, našla svoju metodu, kao što je malo pre rekla Ksenija, ja sam našla svoj način kako da se izborim, zato što je sezona nešto što podrazumeva predatore. Dakle, najlepše, kako kažem, nama sa 10. decembra počinje nova sezona, počinju rasadnici i svi imamo planove, imamo projekat bašte, znamo šta ćemo da sadimo i ono što vas sačeka kada odnegujete tu svoju prvu presadu, ona lepa, kao za izlog, sva ova divna, raskošna porasla i sad je ubacite u baštu i tu je sačeka predatorski lanac i tu je sada duša na tasu. Vi morate da prođete neku promenu. Moram da vam kažem da je najčešće pitanje koje se postavlja, koje timovi meni prosleđuju, kako da se izborim sa ovim, kako da se izborim prirodnim preparatima sa onim problemom, a kada se malo zađe u tu komunikaciju, onda se vidi da ti ljudi koji traže prirodna rešenja zapravo nemaju prirodne bašte. O tome se radi. Ne možeš da tražiš prirodna rešenja za neprirodne bašte. Dakle, to ne funkcioniše po tom principu. Ne možete da zagrabite u biološke metode, da kažete od bioloških metoda primenjujem kurkumu, od bioloških metoda primenjujem... To ne funkcioniše. Zato što onda se dese ljudi koji kažu to o čemu ti govoriš ne funkcioniše. Ne, to o čemu govorim funkcioniše. Ali to da bi funkcionisalo potrebne su duševne promene, zbog toga se nalazimo ovde. Svesnost da imate predatore koji će pojesti 20% vaše hrane, jer oni moraju da prežive. Dakle, taj odnos prema predatorima je ovde ključan, zato smo ovde. Govorim o predatorima, o članovima predatorskog lanca. Iza mene se nalazi velika bašta. Ja stalno snimam berbe, inače da vam kažem odmah da je najkomplikovanije snimati berbe, to traje nekada satima, zato što mora da se frakciono sve to snimi, ali da bi berbe bile motivacija, podrazumeva se da u onolikoj zimskoj bašti imam ogromne berbe i tek će ih biti, jer želim da vas motivišem da znate da i pored svih tih predatora i pored svih tih nevolja kojih imam i ja, sasvim je normalno da imam velike berbe. Dakle, ne postoje prirodna rešenja za neprirodne bašte. Bašte koje su ispeglane, okopane, bez jedne divlje biljke, ne mogu da primene biološke metode. Možete da pokušavate i onda da napišete u komentarima sve ono što pričaš ne funkcioniše. To nije tačno, to funkcioniše i tu su potrebne duševne promene. Dakle, potrebno je da primenite, potrebno je
dosledno primenjivati biološke metode, dosledno pustiti prirodu da radi svoj posao. Ja sam lično gubila puno da bih sada dobila mnogo, trenutno apsolutno ne radim dohranu, ne radim preventive, ne radim terapije, apsolutno ne radim ništa. Dakle, ja sam došla do faze u kojoj potpuno sa minimumom gubitka, dakle ja nemam ni 3% gubitka u svojoj bašti, samo uz zalivanje i sadnju možete da odnegujete svoje biljke, ali je potrebna upornost. Dakle, najvažnija stvar da razlučimo to. Sada ću Kseniju da pozovem da nam pojasni, s obzirom da je Ksenija da li si ti neko ko postavlja sebi konkretne ciljeve ili spadaš u baštovane koji je stihijski mada ja znam odgovor na ovo pitanje, mislim da nam u startu i usput, s obzirom da si ti ovde kao neko ko nastavlja svoj live sa druge strane motivacije, kako se ponaša Ksenija u svojoj prvoj sezoni, a kako u drugoj? Eto. Pre svega da kažem da uvek postavim sebi ciljeve i vi koji ste tu na platformi od pre znate da sam se prilikom uključivala na platformu želela takmičiti sa najiskusnijim i najboljim baštovanima. Znači, meni je izazov potreban uvek. To je prva stvar. Druga stvar, da bi se nešto zaista ostvarilo, ja mislim da kada čovek uđe u baštu i kada kaže pa ja ne znam koliko bi želeo da mi nešto rodi ili ne znam koliko mi je potrebno, pa ako, ja sam inače pravoslavac, vernik, hrišćanin, ako Bog želi da ti ispuni želju i da ti pomogne, kako on da zna kad ti sam ne znaš? Ja imam jasne ciljeve. Ovo je super. Da, kako će znati ako ti ne znaš, tako je? Da, znači izjasni se jasno. Ja sam za ovu sezonu, znači sebi postavila, želim da uzgojim biljke, znači patliđan, kukuruz, znači sve ono što u prošloj sezoni mi nije uspelo, želim velike količine, ne znam, kukuruza, krompira, znači strategiju sam kompletno napravila i to mi je bio fokus, znači to mi je bio fokus i tačno sam znala šta mi je interesantno i šta mogu da pustim da mi prođe. Tako da to je, na prvo mesto postavljam sebi jasne ciljeve, a drugo si me pitala razlika između prve i druge sezone. Pa Ksenija u prvoj sezoni bila jako uplašena. Ja mislim da svaki početnik je u suštini uplašen zato što ovo je jedan novi princip rada, pogotovo ja nikad nisam prethodno bila u bašti. Vi možete čuti moju priču kako sam ja gafove pravila. Ja sam neko ko je 3 puta okretao perma modela, znači bila sam potpuno izbunjena. Ja sam bila svedok tomu. Da. Ali ono bitno što bih htjela reći početnicima, recimo ja sam u toj prvoj godini, ti si rekla počistite, ne znam, smrdi bube, počistite puževe, ja sam imala složena drva koja sam prebacivala sa jednog mesta na drugo i tamo sam našla, što bi Mija rekla, kantu smrdi buba koje sam tu zimu, ono pred zimu kad se one uskladište, to je verovatno sve bilo iz bašte tu došlo da prezimi. Ja sam sve to, znači, uništila, jel? Položila. A s druge strane sam u početkom, tamo negde, da kažem, kraj februara, početak marta, ušla u baštu i dok nema, znači dok su prazni još perma modeli, onako dok je to izvodljivo, ja sam dizala seno i skupljala lagano puža po puža, znači svaki perma model sam pročišljavala i ja sam ubeđena da je meni ova sezona lako prošla, bez ikakvih preteranih najezdi, upravo iz toga što sam ja ovaj teren počistila pre nego što ću ući u sezonu. Tako da, to bih preporučila svakom baštovanstvu koji je, da kažem, početnik. Ja smatram da veterani to već rade i znaju. To je nešto onako što smatram da mi je u mnogome pomoglo. Druga stvar, prezadovoljna sam efektima surutke. Od momenta kada sam videla tvoj video, ja sam se potrudila da probam to da primenim u svojoj bašti i uspela sam da dobijem besplatno određenu količinu pokvarene surutke. Ona je još bolja. To se meni pokazalo fantastično. Meni su biljke preko noći sa time rasle i ja sam sa time toliko uspela da ubrzam sezonu da jednostavno mislim da predatori, meni su
meni se činilo da kod mene predatori stižu kasno, a u suštini ja sam već imala jako dobre berbe pre nego što će oni doći. Tako da, jer ja sam imala i smrdibube, imala sam i sovice. Ono što sam primetila, recimo, pošto nisam sideratno cveće uspela da uzgojim na vreme kao zaštitu, pustila sam da mi zatravi bašta, da mi divlje biljke preuzmu ulogu zaštitnika i dešavalo mi se, pošto su jaki vetrovi kod mene, da mi se sruši recimo paprika i sve. Ja sam biljke ostavila da budu u travi. I brala sam fantastične plodove netaknute od sovice, jer ih nije našla, nije ih pronašla jednostavno. Da, a recimo na 2 mesta sam imala situaciju kada je sovica poletela i baš na ta 2 mesta mi je bila ugrožena paprika. Tačno sam je videla prilikom zalivanja kako beži, kako je izletela i beži i tamo sam imala ugrožene plodove, ali ja moram, pošto su ljudi navikli da ih ja uvek nasmejem, ja moram da vam ispričam šta se meni desilo. Imala sam jednu operaciju koja se iskomplikovala i bila sam otečena, ličila sam na čoveka slona i bilo mi je naređeno striktno mirovanje, nisam smela uopšte zbog velike infekcije, to je glava bila u pitanju i nisam smela uopšte da se krećem. I sad ja sam ležala u kući, razmišljala, gledaj koja suša, gledaj sad baštu, pratila sam šta se dešava na platformi, ti si upozoravala tad na sovice i sve i ja prvog momenta kada sam uspela da stanem na noge, pošla sam da vidim Oaxaca Green, kukuruz koji sam želela umnožiti seme. To je kukuruz star između 1000 i 3000 godina koji su još Maje i Asteci koristili u ishrani. I to mi je bilo veoma stalo da umnožim to seme i to sam prvo otišla da vidim i da ga zalijem. Biljo, to je bilo predveče. I ja sam na listovima kukuruza videla sliku koju sam prepoznala iz učionice i mislila sam da su po kukuruzu sve jaja sovica položena. I ja sam očajnički krenula to da prskam i sve, dok ja nisam shvatila da to u stvari cvet od kukuruza popadao po listovima. Ja još sam razmišljala, Bože, kako te Bog voli, pogledaj, stigla si na vreme da spasiš ovaj kukuruz, a na kraju je ispalo da je to u stvari cvet kukuruza po listovima. Tako da i ove godine su me pratile tako raznorazni biseri, za ostale bisere zapratite me u prethodnoj epizodi. Da, ali suština je da kada je sezona sušna, ona nosi, da napravimo jednu komparaciju, sušna sezona nema puno puževa. Puževi se u jednom trenutku primiruju, ali zato nosi druge predatore koji nam prave problem. Imali smo puno problema sa grinjom u ovoj sezoni, recimo pa smrdibube su napravile problem, sovice na kraju, ali dobro da se spomenula sovice. Recimo, mislim da je najveći problem, evo ja ću konkretno sada se obratim baštovanima na edukativnoj platformi, to što se ne prati čitaonica. Dakle, čitaonica je za vas oglasna tabla. Dosta baštovana je ne prati, vidim ja po pitanjem, mislim, meni ne mogu da promaknu pitanja u kojima tačno vidim da su se neke stvari promakle. Dosta baštovana ima utišanu čitaonicu, jer čitaonica je zapravo jedna biblioteka gde se ubacuju materijali, ubacuju se važne teme. I svaki put kada ubacim nešto u čitaonicu, jer to ubacujem ja ili će možda Nada ubaciti, nekad Piva, dakle samo super admini ubacuju, je važno za vas. Dakle, to su vrlo važne informacije. Ja sam videla na osnovu pitanja baštovana kasnije da je upozorenje na sovicu promaklo. Dakle, upozorenje za razliku od prošle godine, gde su baštovanima ogromne gubitke kada je u pitanju sovica, jer evo konkretno imala sam konsultacije sa Danom, koja je uspela nekako da izbegne puževe, uspela je nekako da izbegne smrdibube, ali su je na kraju dokrajčile sovice, dakle ona je kompletno izgubila, imala je gotovo 50% gubitak zbog sovice na paprikama, paradajzu, nešto što je moglo da se izbegne. Na pitanje kako je to moglo da se desi kada je upozorenje dato na vreme u junu, to je zato što je utišana čitaonica. Dakle, ono što mislim da je najveći problem kod baštovana jeste što se ne prate signali.
čitaonica mora da ostane uključena. Vi nju ne smete da utišavate. Zašto biste utišali nešto gde se inače ne piše? Dakle, čitaonica nije mesto gde imamo pitanja, gde imamo komunikaciju, gde vi imate bilo kakvu mogućnost da vas, recimo, uznemirava i silna pitanja, komentari, chat, mislim što je sasvim normalno, i kod mene su one utišane, ali ja sam super admin pa ih pratim. Već čitaonica mora da ostane aktivna, na vrhu prikačena, jer sve što se ubaci tu je za vas važno. Tu se ubacuju svi preparati koji su u tom trenutku aktualni, sva upozorenja koja se u tom trenutku dešavaju. Dakle, u junu je ubačeno upozorenje na sovice sa svom primenom, jer svako ko je koristio prskalice za zalivanje, svako ko je ispirao svoje biljke tasam, dakle, biljke sam zalivala ispiranjem, apsolutno, hoćete da vam kažem koliki sam gubitak od sovica imala ove godine? 4 paprike. Dakle, 4 paprike od sovica, za razliku od prošle godine kada sam testirala metode odbrane, a kada su ti gubici bili veći. Dakle, same kukuruzne sovice su deo predatorskog lanca, imamo mnogo bašti širom Evrope gde je zabranjen uzgoj kukuruza, vodim takve baštovane upravo zbog sovica. Ja smatram da to ne treba tako da se radi, već ljudi treba da budu mudri. Tako da evo, na primjeru sovica, mi imamo snimljenu epizodu pa se neću time pozabaviti, vrlo je efikasna metoda, jer jako je bitno voditi račune, recimo, sovica nije samo nama uništila plodove, sovica je uništavala rasadnike. I onda je meni fascinantno da su ljudi gubili rasadnike i ne znaju o čemu se radi, a učionice pune vrištanja. Dakle, ljudi non stop prijavljuju da su njima nestali rasadnici, jer možda konkretno vi nemate vremena da pratite učionice. Zašto su učionice korisne? Zato što problem koji se pojavi na kontinentu pojavit će se vama u bašti. Dakle, ukoliko pratite jednom u 3 dana ili postoji 75% baštovana svaki dan prati učionice, dakle, taj problem će se pojaviti kod vas. Budite sigurni da ćete ga imati, jer ako se pojavljaju na Primorju problem, vi ćete ga imati. Pratite učionicu Primorje, svi imaju problem sa moljcem kod mandarina, apsolutno svi imaju taj problem. Dakle, prvi put kad se postavi to pitanje i kada se da odgovor kako rešiti moljca kod mandarine, vi kada vidite da je neko postavio to pitanje, vi preuzmete odmah taj preparat. Ako imate mandarine, radite prevenciju. Zašto da radite terapiju? Zašto ne biste radili prevenciju? A koja je poruka svima vama? Poruka je da postoje rešenja koja su data. Ta rešenja je potrebno primeniti na vreme, jer svi znamo kada se sada dešavaju promene. Ako ste početnici, onda savjetujem da se redovno prate ta upozorenja kako vam te promene ne bi promakle. Evo, kada smo već kod početnika, onda ću se vratiti Miji. Dakle, Mija, ti si krenula sa svojom sezonom kao jedan početnik. Inače, Mija je neko ko vam najčešće odgovara u učionici. Da vidite kako vam lepo lice odgovara u učionici. Ti si se kao početnik, dakle, prvi put suočila sa predatorima. Kakav je bio tvoj odnos? Kakav je otpor? Definiši mi kakav je odnos bio unutar tvoje duše. Dakle, mi ovde večeras želimo da iznesemo te duševne promene koje su pre svega ključne. Odlično pitanje i mislim da je onako, potrudit ću se da dam konkretan odgovor, da ne idem previše u širinu, a za mene je bašta bila velika inicijacija i što stvarno jedan poligon za rad na sebi, gde je taj odnos o predatorima mene naučio mnogim stvarima. I, na primjer, ja nisam bila uopšte uplašena, ja sam bila više nekako spremna za izazov. Bila sam uzbuđena jer sam čula da se priča o tim puževima i sovicama i onda kad sam prvi put videla, rekao, pa nemam ja puževa toliko, ali nešto mi jede. I onda sam prvi put sam izašla noću u baštu i onda sam se zdržala u glavu i rekao, pa evo vidi koliko ih ima. I moj odnos je bio takav da sam shvatila
I konstantno sam sebi govorila da nekako ja sam tu došla na njihovu teritoriju, gde su sve te životinje već živjele pre nego što sam ja tu odlučila da imam baštu. I ne mogu sad ja tu da idem da ubijam i da se frustriram ili nerviram zbog nekoga ko je tu pre mene hijerarhijski bio, isto ima vredan život kao i ja i mislim sad da generalno predatore sve, pošto smo već spomenuli da su Španjolci druga priča, i taj moj odnos je zaista bio takav da se jednostavno prepustim, to jest da verujem prirodi da će ona da se pobrine za stvari. I naučila sam da zaista priroda sama funkcioniše, da to čovek nije neka bitna figura i da nekako sve nađe svoj put i svoje rešenje. I taj odnos me je rešio toga da sam prestala da se nerviram, jer, na primjer, kad to čitamo u učionici, mnogi baštovani imaju osjećaj da gube tu bitku sa predatorima, to je zaista iscrpljujuće stvarno i unosi taj neki negativan aspekt u to baštovanstvo, jel da, nekim baštovanima, onda se oni nerviraju oko toga kad mogu stvari da uživaju u svojoj bašti. Da, ali ja ću te, izvini, zaustaviti. Kako ti doživljavaš tu rečenicu gubiti bitku? Mislim, hoću da kažem, kako je to moguće gubiti bitku? Evo, recimo, iz moje perspektive to nije moguće. Kako doživljavaš kada, recimo, ti kao početnik vidiš da se neko predaje? Ja sam jednostavno imala te momene gde kao da sam ušla u neku slepu ulicu, da nisam znala šta više da radim. I to je ta neka raskrsnica gde se da čovek nađe u tom baštovanskom putu gde može da odluči šta će dalje da radi. Može da promeni perspektivu ili da se ukanali još više. Ja sam odlučila da promenim perspektivu i sad, znači, meni je zaista slepo kuće pravilo ogromne izazove i ja sam, oko toga sam imala nekako najviše problema s prihvatanjem, da je jednostavno to tako i ta životinja tu živi i gladna je i hoće da jede isto kao i ja. I shvatila sam, sad da ne zvuči previše filozofski, ali stvarno kad sam prihvatila da je to tako, to živi tu i postoji način sigurno da živimo u simbiozi tu i da jedemo zajedno iz te bašte, i kad sam zaista dubinski u sebi promenila taj odnos, kada je nekako se to pomirenje desilo, bukvalno je prestalo slepo kuća da mi krade sadnice, to jest da uvlači biljke. I onda sam to primetila i sa drugim stvarima. I stvarno ono na što se fokusiraš u životu, tako će ti to i biti. To jest samo to ćeš i da vidiš. I zato ja nekako sam opet uradila nešto da fizički zaštitim biljke, ali nisam sad svaki dan išla i tražila sovice i gledala koliko smrdi buba imam na paradajzima ili tako nešto, jer nisam htela što da se fokusiram na to. Htela sam da se fokusiram da kad odem u baštu budem što produktivnija i da imam obilnu berbu i da hranim porodicu sa tom hranom koju uzgojim. Tako da ta ključ, što ti kažeš, bavimo se ovde duševnim temama. To je stvarno duševna tema, znači kompletno. Da, Ksenija... Ako mogu da se pitanje? Mija, ali reci mi ovako, kako si uspela da iskontrolišeš taj strah, recimo, da ti kuća neće odneti svu hranu i da ćeš ti zaista ostati bez hrane i da ćeš biti primorana tu hranu onda da kupuješ? To je verovatno najčešći strah kod ljudi, jel? Ono kad naiđu neki predatori. Da ne izgube potpuno sve i da ostanu. I šta onda? Kako si se tog straha uspela osloboditi? Da li si sebi davala alternativu svejedno? Mi je da li ću kupiti ili ću uzgojiti ili na koji način si to kod sebe prevazišla? Znači, ja sam jednostavno se potrudila i ovaj savjet da želim da dam i početnicima, drugim koji ovo slušaju, a to je da ne zadaju sebi možda previsoke ciljeve, što bi možda savjet Ksenija dala, ali ja ne savjetujem to, jer ja sam se u tome izgubila. Ja sam imala taj savjet, to je cilj da želim da postignem potpuno samodrživost sa hranom u prvoj sezoni, mislim, malo pretencija, znam da, okej. I naravno da se to nije desilo, ali
mnogo sam bila zadovoljna kad sam spustila ta svoja očekivanja i onda nisam dolazila u tu frustraciju jer nisam ispunila cilj, nego sam postavila realan cilj koji sam realno mogla da uzgojim. A znam, znači, kad je čovjek u strahu, onda ne može ništa pametno da uradi, mislim. To je stvarno nekako kočijeni mehanizam i onda upadneš u neku depresiju i šta već i nisam uopšte bila u tom strahu jer jednostavno nisam htela da sebi to radim, jer znam generalno iz života šta mi to uradi i ne bude nikako produktivno. Objektivno znam da imam baštovane, dobro sam se umrežila i povezala sa našim baštovanima ovde oko sebe i znam da imam zajednicu ljudi koji uzgajaju domaću hranu, koji će biti tu da neću biti gladna, mislim, mene živim u šumi, razumeš, hoću da kažem, pogledajmo realno, nećemo realno umreti od gladi, ako nam predator nešto pojede. Da. Reci. Uvek sam nekako se osvrnula na to koliko ću ja da naučim ove konkretno sezone o tome, kakve ću lekcije da dobijem i meni je to opet nešto vrlo vredno. Ok, možda nisu to silne glavice kupusa, jer sovica pojela, odnosno gusenica pojela sve, ali opet sam sada shvatila da ipak mora da ostane pokriveno mrežom i ne mogu da je dignem, jer kad je dignem onda ali pazi, izvini što te sad prekidam. Dakle, hoću da te zaustavim kod ključne stvari, a to je ulog sezone. Jer ono što se meni najčešće postavlja kao pitanje jeste zapravo, hajde da krenemo od početka, kada ljudi kupe svoje imanje, oni žele da podignu imanje. Dakle, kada sam ja došla na svoje imanje, krenut ću o sebi, ja sam bila nestrpljiva. Mislila sam u prvoj godini ja ću sada sve da podignem, ja sad hoću naglo da imam sve, ja hoću da se obezbedim. Zapravo je najvažnija stvar fokus na cilj. Cilj je učenje, iskustvo, to je ono što sam videla u tebi. Jer ne možeš biti samoodrživ odmah u prvoj godini, to nije moguće. Nisi samoodrživ zato što ne možeš da imaš velike prohteve. To apsolutno nije ovde, to je legitimno. Ali jasni ciljevi se kreiraju iskustvom. Jasan cilj podrazumeva uspeh, a ne neuspeh u sezoni. Jer mi smo se okupili upravo zbog ovoga. Ja savjetujem da recimo kada odete na svoje imanje, evo imamo pitanja po učionici ili krenuću iz svoje perspektive. Ja sam 10 godina podizala imanje, 10 godina sadila. Dakle, svako ovo stablo koje vidite na slici posadila sam svojim rukama. Ja sam znala da ću samo održiva da postanem u nekoj 7., 8., najviše 10. godini. Zašto? Zato što ta stabla će proroditi u 7. godini. Dakle, nešto će od stabala proroditi ranije, pa sam imala sukcesivno sadju, višnje će proroditi u 3. godini. Bobice će proroditi u narednoj godini. Dakle, imaću malo bobica. To imanje koje je veliko na 7 hektara se gradilo korak po korak. Jednako se primenjuje i na baštu. Jer kada si početnik i kada ulaziš u svoju sezonu i kada te čekaju predatori, odnos prema predatorima je odnos pomirenja. Kao što si se ti pomirila sa slepim kučetom, odnos agresivne energije nešto se prenosi na okruženje. Ako prenosite agresivnu energiju, jer mi komuniciramo energetski, vi automatski ugrožavate predatore koji imaju potrebu da napadaju i da se brže razmnožavaju, da brže jedu, da brže uzimaju vaše biljke. Onda kada vaša agresivna energija prestane da deluje, oni nemaju potrebu da otimaju hranu od vas, zato što znaju da će hranu imati uvek dostupnu. Jer jednako kao što se gradi veliko imanje, tako se gradi i jedna bašta, korak po korak. Prvo se gradimo mi, zato smo večeras ovde. Najvažnija je stvar izgraditi jasne ciljeve, izgraditi samopouzdanje, a ne da nas oduva neki tamo prvi predator koji se desi, jer verujte mi da postoje baštovani koje je oduvao grad. Dakle, grad koji se desio, pokosio njihove bašte, oni se nikada više nisu vratili baštovanstvu, to je zato što nisu imali jasne ciljeve. Ksenija, htjela si nešto da dodaš? Da, htjela sam jer sam prepoznala i kod Mije sličnu situaciju koja je bila kod mene, pa možda to ima veze i sa
tim stavom početnika u prvoj godini. I Mija i ja smo, zato sam je ovako i namerno i pitala na ove načine da bi došla da vidim njen odgovor, a vidim da isto razmišljamo, smo imali za cilj da učimo i nama je veći prioritet bio ta duhovna nadgradnja nas samih, naša transformacija u odnosu da li ćemo ubrati 2, 5 ili 10 paradajzova. I mislim da takvi baštovani sa takvim pristupom ovoj novoj tehnici, odnosno ako žele da uđu i postanu jedinstvo sa prirodom, bolje prolaze od onih koji ulaze sa tim da moram ići gajbu paradajza ili neću se baviti više baštovanstvom. Tako da, to su te kalkulacije o kojima pričamo. Da. Jer Mija ima fantastične rezultate i to me baš interesovalo. Reci Mija. Htela sam samo da dodam da upravo to, znači ja sam kod sebe u jednom momentu primetila da mi je bašta postala opterećenje, to jest sama sam sebi nametnula te neke visoke ciljeve i u tom momentu sam sebe zaustavila jer sam rekla da počinjem baštu jer to je meni se od uvek tako predivno činilo i želim da uživam u tome, da mi to bude jedna vrsta terapije, boravka u prirodi, da se tamo uzemljim, da se primirim i da proizvedem hranu. I znači, ne da ja imam ogromne berbe da bi slikala i poslala u boravak ili negde drugde, nego zato što stvarno cilj mi je bio proizvodnja hrane i uživanje u tom procesu. I onog momenta kad vi prestanete da uživate, i to je ta energija što je Bilja spomenula, kad vi uđete u baštu i kažete jao, sad vidi puž, smrdi buba ili šta već, znači to biljke stvarno verujem da osete. Da, tako je. Da, jednostavno kad vam postane opterećenje, ne može da bude lepo. Sada ću samo da te kratko zaustavim. Ja se izvijam, meni je vruće, malo pre sam pričala o mojoj kosi, pa moram da je vežem. Dakle, da, malo pre smo pričali o šišanju. Htjela sam da ti kažem sledeće. Obratit ću se sada svima vama, jer kada je u pitanju na platformi ne postoji poentiranje. Dakle, niko vam ne uzima meru šta ste koliko obrali. Ali sada ću da vam kažem ko vodi, ipak postoji top grupa koja je po pitanju uspešnosti. Na platformi broj 1 na prvom mestu je baštovan koji se vrlo retko javlja, koji nije imao niti jednu berbu, zapravo slikao mi je skoro ubrao je 3 jagode, nekoliko listova blitve, malo krompira. Za godinu dana, dakle godinu dana je on gubio. Zašto? Jako je zauzet, posadi biljke, otputuje, nema ga 2 meseca, to se sve osuši. Nijednom nisam od njega čula da odustaje. Svaki put kada se vrati s puta i zatekne baštu, dakle ja sam se hvatala za glavu, ja sam htjela da se spakujem i da odem u Beograd da mu sadim baštu i da kažem ja zaista želim da rešim ovu frustraciju jer ne znam gde su te silne biljke koje online ubacujemo, a on je uvek i svaki put kada izgubi svoje biljke rekao je Biljka šta sad ja da radim. Dakle, nijednom nije odustao, nije rekao ja više neću da sadim, ja sam odustao, ja ne mogu, ja sam umoran. Čovek koji je jako zauzat, poslovno putuje stalno. Svaki put je njegovo pitanje bilo isto, daj mi naredni zadatak, hajde da vidimo šta ću ovde da sadim. I uvek imao rasadnike i uvek se trudio, dakle, kako da vam kažem, meni je bilo žao da se ubacuju sve te biljke, a da pritom te biljke propadaju i da baš nemaš nijedan paradajz iz tvojih silnih paradajza, ali doslednost, on je i dan danas na platformi i dan danas je tu. I nijednom ono što njega prati jeste upornost. Hoću da vam kažem da u prirodi opstaju uporni ljudi, ljudi koji imaju jasan cilj, a to je samo održivost, to je proizvodnja vlastite hrane. Proizvodnja vlastite hrane može biti romantična samo kad se gleda kroz prizmu, ne znam, sad ne bih da reklamiram društvene mreže, ali
recimo kad vidite neke časopise na Instagramu, neke slike, pa onda ako on izvadi tamo neku šargarepu, pa sad ti misliš kao to je to, kao piece of cake, ja bacim tu malo semena i odmah cap izvučem tu šargarepu, nižde šargarepina muva, mislim to sve što ide uz nju, kompletan jedan, kako kažem, paket aranžman života se tu ne spominje i mi onda tu imamo problem. Mi imamo problem to što ljudi nisu spremni za borbu, a ovde kada počnete da volite borbu, onda shvatite da je suština u tome da u prirodi ne postoje laka rešenja i ne treba da postoje. Dakle, vi u prirodi imate u kontinuitetu borbu. O čemu mi pričamo? Mi tražimo uvek laka rešenja. Mi uvek tražimo da stavimo seme i izvadimo mrkvu. To ne funkcioniše u prirodi. Hajde da vidimo gde to funkcioniše u prirodi. Gde imamo ta laka rešenja? Ako vidiš da ti trčak jede blitvu, on će pojesti jaja skakavaca, rešit ćete skakavaca. Dakle, tu je tu neka tolerancija i to je to neko povezivanje. Hoću da kažem da se pune korpe ovde ne mere i dobro je da si to spomenula. Ovde se meri samo istrajnost. Zašto? Zato što su danas za prirodu potrebni su dostojni i dosledni borci. Kao što vidite, stalno se filtrira ta učionica. Platforma je filtrirana do sad 70%, jer da bi se nastavila učionica, kod mene mora da prođe spisak, ja moram da odobrim nastavak i učionice i individualnog rada, a ja odobravam nastavak na osnovu ne vaših punih korpi, nego vaše doslednosti. To da li ste vi napunili svoje korpe, to ne zavisi od vas, to zavisi od toliko toga u okruženju. A da li ste vi odustali, to zavisi isključivo od vas i zbog toga smo večeras ovde. Zašto kako bih rekla, zašto se ne shvata ozbiljnost proizvodnje hrane do te mere da nema tačke u kojoj ćemo mi odustajati? Ne postoje, evo recimo mene nisu oduvali predatori, ja nemam Španjolca, imam puževe, vidite. Dakle, meni su izbušene biljke, meni biljke nestaju, tačno znam šta puževi jedu, šta puževi ne jedu, nemam vremena da ih lovim, nemam vremena da se time bavim, mogu samo da prođem i da mu mahnem dok jede moju biljku, dakle nema vremena čak ni da ga pokupim, a pritom imam blagostanje. Dakle, u bašti je kompletan predatorski lanac. Ne možete da se borite s puževima, a da vrištite svaki put kada vidite slepića. Dakle, kako da kažem, slepić jednako borac protiv puževa. A u mojoj bašti imate gnezda slepića na svakom ćošku. To je nešto što se bori s puževima. Tako da taj pristup predatorskom lancu je ovde ključan i jako mi je drago da si to spomenula. Jesi htjela nešto da dodaš? Ja sam te prekinula. Mija. Mene? Ja sam sad nešto, mi sad pala na pamet, ali evo, sad sam zaboravila. Sjetit ćeš se, sada ćemo se vratiti vlasti, jer mislim da imamo puno pitanja ovdje, a da nam Vlasta objasni kako je ona zapravo, ja znam kakve si kombinovane metode radila, ali ćeš ti sada nama da izneseš šta je zapravo doprinelo da i pored puževa, koje ja zovem fino vaspitanim, ali ti znaš kako su vaspitani, zapravo šta si preduzela da i pored toga imaš velike berbe? Da, evo ja vas cijelo vrijeme s tolikim guštom slušam i mislim si, to, i to. Da, počevši od duhovnosti do upornosti, do ciljeva, ali evo da ipak budem ja konkretna, bez obzira na svu duhovnost koja je u mom slučaju jako prisutna. I toga ćemo se dotaći, da, to je jako bitno. Da, kao što je Ksenija rekla, vlastita transformacija. Ja nisam početnik, definitivno. Cijeli život sam u stvari, iako sam u centru grada rođena i nemam veze sa selom, ali nisam početnik bila u ovoj cijeloj priči, ali definitivno s puževima sam bila, stali smo na mom šoku. Ono što se dogodilo među vremenu, osim što sam ja bila na tragu biljke vrlo aktivna, znači to je 24. godina, to je moja prva sezona, to je bila najezda katastrofa. Prve stvari koje sam shvatila, a to je nema naivnosti, to si ti meni rekla. Ja sam vam u početku skupljala puževe na, kante koji Mija, ja sam njih odnosila 150 metara dalje. Se vraćali, isti puževe. Tako je.
Ali ste puževe lovila. Meni je rekla, hello, pa nemoj biti naivna. I ja sam rekla, ok, neću biti naivna, idemo sada malo dalje. Bila sam u Grču, prvih neko vrijeme ja sam stvarno bila u Grču i frustrirana iz nekoliko razlika. Prvo, zato što sam kupovala sadnice. Znači, ja sam ih kupovala i debelo ih plaćala. I gledala si platiš euro salatu da nahraniš puža. Ti puževi su jeli ekskluzivu. Da. Da. Znači, ti daš 10 sadnica, 10 eura i ti si nahranila puževe sa 10 eura. Upravo tako. I sad to je nekako sve išlo organski, bih rekla. To moje shvaćanje, aha, dobro, znači ja ne smijem više kupovati jer ja hranim jako skupo te puževe, nego trebam razbiti onu svoju odbojnost kao uzgoju svojih presadnica. Da. Znači, to je već bilo negdje u 7. 8. mjesecu 24. kad sam ja napravila svoj prvi julski rasadnik, on je bio u perma modelu, nije bio potpuno uspješan, ali sam skužila, aha, ja sad tu imam puno biljaka koje ću samo ubacivati. Znači, i ne mogu oni toliko pojesti koliko ja mogu ubaciti. I već sam u mislima bila u 12. mjesecu za decembarski rasadnik. Znači, to je prva stvar. Ja sam u 25. sezonu ušla onako, ja sam obsesivno sijala. Full rasadnici, ja sam svedok. Da, i još jedna stvar što je biljka razbila moje nekakve, to su te predrasude. Znači, mi smo na fakultetu imali praktikume gdje smo sijali, mislim, ja sam bila očajna u tim onim tacnama plastičnim koji su se poslije bacali od stiropora, pa te koje kakva tretiranja tih sjemena, ja to nikad nisam htjela raditi, ne? I kad je biljka pokazala žardinjere, mislim, ja sad skačem malo, ali ja moram to reći. Ne, to je ključ. Meni se otvorio cijeli svijet. Ja sam jedva čekala. Mislim, ja vam imam toliko fotografija. Ja sam sumanuto krenula sijati te rasadnike i previše sam imala. Znači, ja sam postala bogat čovjek u 2025. To je recimo jako bilo. Ključ je, tu ćemo se zaustaviti, ključ, imate problem s puževima, jako mnogo sadnica, jeftinije vam je, da zaokružimo, jeftinije vam je da napravite rasadnike nego da kupujete sadnicu. Rasadnici počinju 10.12. Idemo dalje. Tako, ja jedva čekam. Moram priznati, mislim sad ovako malo me sram, ali ja moram priznati, ja još uvijek imam, čak jer nisam stizala, nažal, imam nešto čak iz majskog rasadnika. Da, znam, vidjela sam. Da. Mislim, eto, dobro. I to se može pojesti, to su mikrobiljke. To je mikropovrst. Sve je to hrana, da. To sam ti rekla, tako da isto ok, it's fine. Druga stvar, znači ja sam počela njih skupljati u svim fazama, znači oni su meni bili u svim mogućim razvojnim fazama. Sad moram nešto izgovoriti što će se nekom okrenuti želudac, ali ja osim što sam skupljala njih prvo, znači nakon što sam ih počela ubijati, morala sam svaku tu jedinku da bude 1-0 za mene i ja sam znači njih počela sa škarama da bi bila efikasnija. To je toliko toga bilo da ja sam jednostavno morala cvikati. Ne treba se, izvini, tu dolazimo do tog licemerija. Dakle, ne smemo da budemo licemerni. Španci, puževi nisu deo našeg lanca. Ako hoćete da se rešite njih, morate da ih ubijete. Dakle, najljubavniji i najagresivniji lanac istovremeno jeste predatorski lanac. U predatorskom lancu svakog ubija da bi se pojeo, jel tako? Tako funkcioniše predatorski lanac. Ako želimo da budemo predatori u tom lancu, moramo da se oslobodimo licemere i to je veliki aplauz za tebe, jer kada si shvatila da moraš da im budeš predator i da si odgovorna spram ne samo svog vrta, spram svoje države kada su u pitanju puževi, to je ta odgovornost, ti si porasla i sebi i u mojim očima. Izvini, Vlasto, samo pre nego što nastavimo, ja uočavam tu jednu istu situaciju. Pa ako neće neko da ubije, ne znam, puža ili nešto, a pri tome pogazi ko zna koliko mrava, buba i svega hodajući ili po dvorištu ili po bašti, onda ne vidim u čemu je, gde je tu razlika. Upravo tako. Znači, to je isto jedan moment gdje sam ja narasla, uz svo svoje nekako iskustvo. Druga stvar, znači, suprug i ja smo počeli dolaziti češće, znači ne samo vikendom, to je dobitak. Znači, puževi su mene, nisu bili moji samo mučitelji, nego i učitelji.
Znači ja sam i tu i nešto naučila, ali sam i dobila. Znači mi smo počeli svaki drugi dan dolaziti, shvatili smo da možemo, djeca su već bila velika i bilo nam je jako lijepo. Ja bi došla uredno u vrt, već je sad ta energija se smirila, zato što sam imala znači ja sam imala berbu, nije da nisam. Tako znači, da, odličnu sezonu. Da, sad u 25. je. I ja jedva čekam sljedeću sezonu jer sam puno iskusnija, što biš ti rekla, igrica ide, leveli se dižu. Da. Malo shvaćaš neke stvari. Znači, to sam ti reći, počeli smo dolaziti svaki drugi dan i ja sam svaku drugu noć, znači sa lampadinom, sa mobitelom, u stvari, ja sam te puževe što skupljala, što rezuckala, sve moguće načine, svaka jedinka koju bi ja makla, ja sam znala da sam smanjila 400, jer znam da je brojka jedan puž odrastao, da je 400 novih puževa, Primjenjivala sam sve moguće, znači istovremeno metode koje mi imamo i ti si izdala brošuricu od posipanja sa ljutom paprikom, mada je to na mojoj vlazi, tamo je jako vlažno, to je kratka daha bilo i mi isto imamo i puno kiša i tako, razne lovke, pa bakrene žice. Ono što je meni koristilo, recimo, ja sam to tebi bila rekla i da mi je stvarno to jako koristilo, je fizičko ograđivanje. To je kao prvo, ja imam te mrežice, znači to su mrežice visine 30 cm koje sam izradila i koje su imale na vrhu onu mrežicu od krompira, recimo, tako da biljka može fino rasti. I vi imate, ja imam fotografije svojih perma modela sa tim mrežicama koje sam ja pokrivala svoje biljke i sa žicom bi napravila naopako i učvrstila u zemlju. I dok biljka ne ojača, ali sam istovremeno i posipala sa ljutom paprikom. Ona je kombinovala metode. Imala si ljutu papriku, pepeo si imala, a piljevinu, ali istovremeno, razumijete? Znači, ja sam pucala iz svog oružja, što se kaže, mačju hranu. Naprijed, kako ja imam macu, što bi ja rekla moja mačketina, koju ja obožavam, jedna, koja mi je kad sam imala rasadnik, imam isto, pa to smo slali u grupu, kako mi je uredno, sjela u žardinijeru, kompletno sve, ali dobro, to su tako, te čari, imanja mačketina. Uglavnom, ta mačja hrana je, na primjer, se pokazala isto jako interesantnom, jer su ti puževi jako vole tu mačju hranu i onda bi ja njih na večer, oko 11 kad bi izašla van, ja bi ih našla tamo fino na tom tanjuriću i uredno, znači, optimizirala bi vrijeme, što bi mi ja rekla. Ali sam ja i ježeve hranila. Moj jež, ja sam vidjela ježa, to je bilo ogromno. Mislim, ja gledam šta je ovo? Znači, čak su se i ježevi hranili. Tako da, evo, sam htjela reći, puno tih stvari koje sam kombinovane metode. Ali sad je energija već drugačija. I ono što je najbitnije, to je motivacija. Znači, ti moraš znati zašto nešto radiš. Jer ta romantična faza brzo prestane. Ja sam ju imala. Neko možda neće imati kao početnik, jer su sad te stvarno te zaraznosti. Da, mi smo tu da ih motivišemo. Mi smo, zato i organizujemo live kako bismo motivisali ljude, zato što nekada kad imate problem, mislite da se taj problem samo vama dešava i usamljeni ste u tom problemu. Sada koristimo sve prednosti i društvenih mreža i YouTube kanala da se obratimo svima i da kažemo ok, ne dešava se to samo tebi i prema tome jako je bitno sada samo da poslušaš kako su drugi rešili. U jednoj fazi u životu kada mi je bilo jako teško, donela sam odluku da slušam druge, da slušam tuđe iskustva. Verujte mi da to može mnogo da vam pomogne u životu, jer mi nekada mislimo da učestvujemo i da zaista slušamo sagovornike. To zapravo nije tačno. Pravo slušati znači biti suigrač u njegovom iskustvu, primiti njegovo iskustvo. Ksenija, sada ću tebi da se obratim, kada bi mogla da biraš koga bi predatora ili koju prepreku isključila iz svoje bašte? Pa obzirom da sam imala problem sa sušom i da sam zbog toga morala pustiti predatore, pre bih isključila sušu, recimo, taj problem zalivanja, nego što bih uopšte bilo kojeg predatora dirala. Znači, ja u bašti imam sve predatore osim
Eto, nemam slipo kuće, Bogu hvala, ni ne treba mi. A lepo je slipo kuće, mislim, toliko je lepa životinja, makar mi je imala... Imam voluharice, eto, dovoljno. I nemam, eto, te španjolce. Sve ostale imam, ali sami što ti kažeš, taj procenat gubitka koji su mi stvorili sad kroz ovu sezonu, možda da je on veći, možda bi konkretno znala reći eto to, ili sve. Ali obzirom da ja ih nekako zanemarujem, smatram da ću ove godine da napravim navodnjavanje, znači zalivanje na prskalice i ostalo, da se s te strane rasteretim, baštu definitivno neću smanjivati jer ja idem ka svom postavljenom cilju, ali ono što sam htjela da kažem, proučavala sam ovu hranljivu vrednost koju mi stalno ističemo ovde uzgojem na ovaj način, izlaganjem ekstremima, izlaganjem biljaka predatorima i ja sam proučavala da samo navodnjavanje kap na kap zapravo smanjuje hranjivost biljkama, odnosno ne dobijamo tu koncentraciju hranjivih materija u samoj biljci. Znači, ne znam da li ljudi koji su novi na platformi uopšte znaju da recimo mali paradajz, jedan najkržljaviji paradajz uzgojen na ovaj način, koji je izložen svim ovim predatorima i ekstremima, ima veću hranljivu vrednost od ogromnog ili kilograma paradajza odgojenog ili u plasteniku, da ne govorim ako je tretiran još pesticidima i ostalo. Tako da proučavala sam da li tim navodnjavanjem smanjujem vrednost energetsku svoje hrane, odnosno jer ja ovaj uzgoj zapravo i radim i mučim se iz razloga da bi proizvela proizvod koji je povrće koje je na granici sa lekovitim biljem, znači koji ima delovanje na moj organizam u smislu lekovitosti, u smislu pojačanja imuniteta. Ja ne uzgajam paradajz da bi ga, što kaže Mija, slikala za boravak. Ja hoću da skrenem pažnju baštovanima da sam ja sa surutkom u bašti, primenom surutke, a još bih i, što kažu, ako me budeš pitala, još ću ja i da im dam jedan savet. Pitam te odmah, dajem savet, ja te odmah pitam, dajem savet. Pa, mnogi su se iznenadili što sam imala jako krupne primerke i pitali su me u boravku kako sam uspela u tome. Ja kažem da sam imala jako tešku sezonu u smislu ogromne količine vremena koju sam provela zalivajući. Savet je sledeći. Ono što ja radim jeste da ja u startu uslojim jako dobro permamodel. Moj permamodel nije 10 cm donji sloj i gornji 10. Ja napravim malo veći permamodel. Znači u donjem sloju stavim recimo 15 cm, pa onda stavim stajskog, pa onda stavim i gornji sloj tako 10-15 cm. Zašto? Zato što ja kada ubacim biljke i sve i kada ja permamodel zalijem sa surutkom koja je aktivator, ona meni permamodel znači razgradi i spusti ga za tih 10 cm maltene pa odmah. To se dešava na očigled, ali šta je tu poenta priče? Da te razgrađene biljke daju ogromnu infuziju biljkama hranjivih materija jer su ubrzano se razložile i sagorele. I biljke, bukvalno ljudi moji, na očigled rastu. Ti si mi na početku, kad sam te pitala za surutku, rekla da je izeksperimentišem sa surutkom u bašti. Ja sam ovu sezonu samo s njom radila prehranu. Sve što ste videli, primerke u boravku, lubenice, sve je rađeno na taj način. Znači, razno bilje u ogromnoj količini, da ima svih mogućih minerala biljka, kao švedski sto da pravite, do ono đubrivo da kažem, gornji sloj i onda surutku i tu nema promašaja. Samo dobro zalivanje normalno i tu nema promašaja. Sad da se vratim na ovu temu, to je taj moj savjet koji bi dala svima da probaju i da vide kako bukvalno kažem imaće sigurno dobre primerke. Samo da se vratim na tu dilemu oko zalivanja, znači i kap na kap ako bi se stavilo, to jednostavno pravi lagodnost biljke. Biljka koja ima lagodnost i koja nije prinuđena da se bori konstantno, smanjuje te hranjive vrednosti u sebi. I zato sam sad u dilemi kako i na koji način da napravim organizaciju zalivanja, to ne znam da li bi ti možda pojasnila.
ja ću ti dati, pazite, kad ja pojašnjavam, svi znaju, izvini, ja sam ti sad prekinula, ali da se dotaknemo teme tog zalivanja, najbolja pozicija koju trenutno imam jeste da sam ja kao dron koji posmatra celu platformu, komuniciram sa mnogo baštovana na dnevnom nivou, imam 4.500 konsultacija godišnje, to je ogromna interakcija iskustva i znanja i mogu da prepoznam metode u različitim baštama. Pa recimo, mislim da su prskalice se pokazale ove sezone kao jako dobra metoda, prskalice koje su, evo kad je izašao i kratki video o zalivanju, mislim to zalivanje je snimljeno i pokazali su mi ovi s tima, kao screenshotovali su mi na neke komentare, ono kao to se ne sme, jer ponovo imamo zablude šta se ne sme od zalivanja. Nas najviše blokira to, znam da to ne blokira vas, nego obraćam se drugima, šta se ne sme. Najveća blokada ljudi su generalno u odnosu s prirodom jesu strahovi. Dakle, ti strahovi koje baštinimo, koje pokupimo i onda, mislim, kako da vam kažem, zašto ne budete hrabri pa probate nešto? Evo, ja sam recimo apsolutno pobila svaku od tih teorija koje su mi date, koje sam nasledila, jer sam shvatila da neću da habam svoju kičmu, dakle da radim nešto što mi nema nikakvog smisla i prskalice za koje su svi govorili, nikako ne smeš da okvasiš, naročito ne paradajz, mislim ako okvasiš odmah imaš plamenjač, on će izgoreti, to ništa nije tačno. Dakle, ja bih voljela da probate, uzmite eksperimentalno nekoliko paradajza, probajte sami, ne morate meni da verujete jer ja savjetujem da verujete samo sebi, tako vas i učim. Probajte nekoliko paradajza, zalivajte svaki dan, prskajte, vidjet ćete da se ništa neće desiti. Naprotiv, prskalice su bile dobre jer su sprečile da same sovice polože jaja, sprečile su da se razmnožavaju smrdibube tako puno, jer im je smetalo da ih stalno nešto spere sa tih i prskalice su spirale feromone. Na negativan aspekt prskalica jeste što, recimo, kada stavite neki preparat pa uključite prskalicu, recimo sada prskate, ne znam, cimetom i uključite prskalicu, vi sperete taj preparat. Ali te dve aktivnosti se potiru. Ako imate prskalice, ne treba vam nikakav preparat, jer vi isperete feromone. Cilj borbe s predatorima jeste da isperete feromone. Znači, svaki od njih, jedna smrdibuba koja se pojavi kod vas, ona bukvalno obeleži teritoriju svojim feromonima i daje signal ostalim smrdibubama iz svih okolina da dođu na vaše plodove i onda vi imate žurku u svojoj bašti, a ukoliko sperete feromone, vi nećete imati taj problem. Dakle, najveća odbrana ove sezone u mojoj bašti, gdje ste mogli da vidite epizode iz prethodne sezone, prošle, u kojoj je bilo mnogo smrdibuba u bašti, na osnovu njih sam zahvalna sa njim, mogla i da snimam, a ove sezone, zahvaljujući ispiranju i cimetu, naravno, koji je primenjen, hvala našoj poštovanki Jeleni Đukić, i ovom prilikom je pozdravljamo. Vidite kako ste svi vi prisutni ovde. Pogledajte kako je to divno. Svaki čas spomenem nekog baštovana i kažem, pogledajte, ovaj je uradio, ovaj je dao, ovaj je. Kako smo mi zapravo jedna interakcija. I sad ja mogu da kažem da sam ja samo glasnogovornik, neko lice koje je izbačeno u prvi plan, da priča priču naših baštovana. Tako da ja savjetujem prskalice. Pa ja želim da pozdravim našu Radu Radinić, ona mi je rekla da će mi dati semenke njenog divnog paradajza. Nismo došli do izbora za Miss Sveta, još uvek nismo došli do kraja. Dakle, evo, Nadin Kutak upravo piše. Evo vidiš. Ovako, kada je u pitanju Mija, mnogo mi je važan taj, kako kažem, duševni aspekt početnika. Dakle, Mija je ovde u službi nekog ko će da nam piše ti Nada, ti ne možeš da vidiš, ali Nada ti piše. Ne mogu da vidim, vidjet ću posle. Nada misli da je u backstage-u, ali je ovde u centru. Da, Nada Radinić je inače naš super administrator, madre naše platforme, koju svi vi dobro znate, vodi Nadin Kutak i savjetujem da svi čitate Nadin Kutak u nedeljniku, meni ulepšava svaki ponedeljak. To je jedno čudesno, divno stvorenje i mi je puno volimo.
oličenje dobrote na našoj platformi, tako da ona samo nije s nama, ali ona kontroliše sve što radimo trenutno i sve ovo o čemu pričamo je jednim delom i ona organizovala, dakle neko ko je sakupi sve informacije na platformi. Uglavnom, Nado, eto, ti si tu. Hoću sada nekako da nam Mija pojasni kakav je osjećaj jednog početnika kada ti si malo pre načela tu temu, da li si osjećala frustracije kada si počela da gubiš taj urod, da li si osjećala panični strah. Znači, da se vratimo u taj trenutak kako se osjeća jedan početnik kada shvati da gubi. Jer ti si donela jako važnu odluku, donela si odluku da ovo bude godina učenja. Ja sam 10 godina učila da bih živjela u blagostanju, jer kao što sam rekla, mnogo je važno postaviti cilj. Ako želiš da imaš svoje samoodrživo imanje, na njemu moraš da radiš, pre svega moraš da radiš na sebi, jako mnogo da radiš na sebi, jer biti dobar domaćin podrazumeva da mnogo i gubiš, da donosiš neke odluke. Jednostavno, kako bih rekla, mi smo dobili mnogo zanimljiv mail gde nam se obraća vinogradar koji kaže bio sam na predavanju tom i tom, čuo sam strahote, ali pratim i vas, shvatio sam postoji alternativa, da li možete da pričate o toj temi, to je nešto što će biti snimljeno, ali hoću da vam kažem, nas sa svih strana bombarduju nekim informacijama da nešto nećeš uspjeti ako ne uradiš ovako. Ja imam ogromne berbe, dakle ogromne berbe i voća, ogromne berbe povrća. Mislim, mnogo je važno da se bavimo i temom kada je u pitanju voćarstvo starim sortama, da se bavimo otpornim sortama. Ne možeš usred kozare koju vidite na slici da staviš princezu. Dakle, hajde malo da se vratimo našim autohtonim sortama i da onda kažemo da to funkcioniše, ne funkcioniše ako staviš, recimo evo iza ove bašte nalaze se Williams, kruške, kompletan voćak, to su vam princeze, to je nešto što zahteva da stalno oko njih, kako bih rekla, titraš, stalno oko njih plešeš, ali 48 sorti, stari sorti krušaka je na tom imanju, koje ne zahtevaju da im se priđe. Dakle, ne morate ništa oko njih da radite, imaćete ogromne berbe. Hoću da kažem da se jedno samodrživo imanje je odluka, cilj koji postaviš sebi. I ka tom cilju možeš da ideš samo mudrim odlukama, pametnim izborima. Ne, ukoliko želiš da uzgojiš kulture koje će ti oduzeti svu energiju, a pritom ćeš morati da koristiš toliku količinu otrova da bi dobio jedan plod, ja tu ne vidim svrhu. E sad, Mija, možeš da nam pojasniš taj trenutak u kome si se suočila sa prvim gubicima, jer se tako osjećaju i svi početnici. Da, pa evo, znači spomenula sam već 2 puta to slepo kuće. Šta se u stvari dešava za one početnike koji možda gledaju ovo? Slepo kuće uvuče sadnicu jer ono skladišti hranu ispod zemlje i ono je u stanju da skladišti do 30 kg hrane za celu sezonu. I ja prvo nisam znala o čemu se radi, ja sam mislila da mene kod komšija dolazi da mi iskopava biljke modela, jer samo rupa nestane sadnica, jednostavno cela. I čak nekad i biljke koje su tu već dugo, ukorene se i meni jednostavno nije jasno kako to neki mali tako, tu može da, mislim, mali slatki, stvarno su slatki, može da uvuče. To je izgledalo tako da svaki put kad ja dođem u baštu, ja vidim novih 10 praznih mesta, gde je do juče bila biljka. I to je bukvalno meni bilo neverovatno. Meni je slepo kuće pojelo preko 60 sadnica, to jest biljaka, jel da? Znači, paradajze od pola metra uvuče unutra. A da li si možda pročitala priču naše Snježane u boravku koje je, meni je ona to ispričala na konsultacijama i pisala je vama. Ona je bukvalno se otimala za sadnicu sa slepim kućetom. Da. Dakle, ona je držala sadnicu patržana. Od deda i repa. Da, bukvalno. Znači, on je vukao, ona je vukla i oni su se otimali za sadnicu. I ona takođe ima problem sa slepim kućetom. Ja bih volila da se ljudi koji imaju iste predatorske probleme nekako spajaju i ona je uspela da se pomiri sa njim jednako kao ti. Izvini, nastavi dalje.
I tu je zaista, ja sam tu probala sve što se kaže te kombinovane metode i biber, cimet, paprika u rupu, znači sve što sam dobila od svih baštavana savete sam probala, pa pre sadnje u rupu ti jaki začini, to što miriše, jednostavno imala sam neke hibridne slepe kučiće koji ništa to njima nije smetalo, oni su tu došli da se nahrane i onda evo sad da spomenem našu Nadu, to je, ja sam prihvatila da je to taj porez što mi plaćamo prirodi, što Nada kaže i to je to, kad se nahrani će da se zaustavi, ja ću dalje da sadim, imala sam, hvala Bogu, dosta svoje presade, to je to što da se nadovežem na ono što je Vlasta pričala. Ja mislim da mi često upadamo u frustraciju iz tog straha šta ćemo da izgubimo. Da li je to finansijski ulog, da li je to vreme ili to neki strah da ćemo da ostanemo gladni ili šta već. Ali pola tih stvari možemo da pre svega promenimo, a drugo, neki su i poprilično iracionalni ti strahovi. I, na primjer, upravo to, ako uzgajam samo svoje sadnice i imam ih na pretek, pa ne može on da jede toliko koliko ja mogu da ubacim novih sadnica. I to je ta upornost o kojoj smo isto pričali. Evo, ovde sam zapisala, izvinjala sam malo da bačem. Znači, ovo sam htjela sam da dovežem na onaj što je Ksenija spomenula, strah od toga kao da li sam se plašila da izgubim na primjer urod, šta ću jesti i ostalo. I moram da samo kažem da se meni desila drastična promjena u stilu života od kako sam počela se bavim baštovanstvom. I htjela sam samo da kažem da mislim da smo ljudi generalno poprilično razmaženi u ovom dobu u kom živimo, jer smo navikli da sve možemo da dobijemo kad god želimo. I šta se najviše desilo kod nas je da to, ako neka kultura propadne ili neko pojede, jednostavno nećemo jesti, to je to. Kad ima krompira, jedemo krompira, kad nema krompira, čekamo sljedeći turnus i to je to, ne jedemo. Moj. Ali pazi, sad ću da ti kažem, ne bih se složila da su ljudi razmaženi. Ljudi su čudesno divna stvorenja, radim s puno ljudi i mislim da su ljudi veliki borci. Jeste da je vreme tako da su nametnuta brzina života, da ljudi nemaju puno vremena, ali to je sad neka sasvim drugačija priča. Šta je meni pomoglo? Da ostanem dosledna, da ostanem u ovom pravcu, da se naučim umetnosti gubljenja i da u ovom sistemu u kome gubim puno dobijem i da dođem do sistema u kome zaista više nemam gubitaka jer je sve dobitak. To što hrana se ne nalazi samo u našoj bašti. Dakle, najvažnija je stvar prvo da spoznate sve resurse u vašem okruženju. Recimo, da li ste se ikada zapitali zašto nam zašto postoje termin korovi? Zašto nas neko uči da postoje korovi koji uništavaju naše biljke, dakle otimaju njima hranu, sve ovo po znacima navoda, pošto ja ne volim da mašem u vazduhu, a pritom mi imamo divlje biljke koje su lekovite, jestive, a koje mi istrebljujemo iz svoje bašte. Dakle, sad evo postavljam pitanje svima vama koji su uporni ostali da sve ovo prate. Poenta, suština je da nas neko pogrešno uči. Ovaj sistem, kako kažem, sistem koji živimo ne funkcioniše dobro. Nije u humanim vrednostima, ne služi samom čoveku. Zašto? Zato što recimo, evo, uzmemo primjer preslica, lek za čoveka, lek za biljku. Hrana za čoveka, hrana za biljku. Preslica je nešto što se istrebljuje iz bašte. Dakle, to je zove se upornim korovom koju je neophodno istrebiti iz bašte. Nije jedina. Kada počnete da se bavite baštovanstvom ili kada želite da živite samoodrživo, jako je važno da upoznajete ne samo to šta ćete da posadite, krompir, ne znam šta, postoje divlje biljke koje se jedu, divlje biljke koje imaju gomolje, divlje biljke u kojih možete svašta da napravite. Recimo, uglavnom povrće koje vidite da se bere, ja pakujem i većinom poklanjam. Dakle, to se sve poklanja, donira. Recimo, sada je ovo otišlo tim, oni su bili jako vredni kada je u pitanju ovaj projekat Bašte za kontinent koji je završen i zaista je to bio jedan veliki podvig i oni su ispisali upravo onaj tekst
ko tebe kamenom, ti njega hlebom, svašta se doživljavalo u mizanscenu. Nije to bitno, zahvalna sam svima i na pogredama i na pohvalama, jer sve je to doprinalo da oni porastu, ali je point u tome što su oni, ja sam htjela sada njih, vi ćete vidjeti veliku berbu u četvrtak, htjela sam da njih nagradim, jel? Tako da svi će jesti azijske salate, ali je suština da ja se hranim divnim biljkama. Dakle, za mene ne postoji gubitak. Ne postoji situacija šta sad neće roditi krompir, ja ću se nahraniti žirom iz šume, ja ću se nahraniti šumskim krtolama koje ću da iskopam. Dakle, ima toliko mnogo biljaka kojim se možete nahraniti. To je suština samoodrživosti. Samoodrživost nije da posadim višnju, trešnju, da posadim svoju baštu i da ja onda gledam, jel, hoću ja imati te plodove. Samoodrživost podrazumeva da se hraniš svim onim što ti je priroda dala. Sada ću da završimo ovaj live mora da se privede kraju. Za kraj, Vlasta, šta ti je držalo da ne odustaneš? Hoćeš da preneseš neku svoju motivaciju baštovanima? Da. A ja tražim kablove. Ako me nema, tražim kablove. Pošto mi baterije. Ovako, ja bih za početak rekla zajednica, jer ste sve vi to spomenula, pa moram i ja, jer je to živa istina. Ja sam kao prvo naišla na jako puno ljudi koji su imali možda čak i teže probleme, ajmo reći, izazove od mene i mene to motiviralo, sam znala pa nije meni najgore. To je bila jedna od ključnih stvari, tako da ta, što ti kažeš, poveži se sa drugim, pa ova tribina koja je bila organizirana baš sa svrhom da se svi mi, a rekla si da se to i zbog mene, zbog mog slučaja i zbog tog svega što je bilo u mom vrtu, znači meni je to jako puno pomoglo, to je broj 1. Broj 2, naravno, konzultacije koje sam imala s tobom gdje se ti toliko darežljiva bila da to moram spominjati. A ono što svako može imati, znači ne mora svatko imati direktno svaki dan ili svaki tjedan konzultacije s tobom, ali svatko se može pitati zašto. Znači, zašto ja to radim? Šta mene tu, koja je alternativa? Evo sad ste tu rekle, Mija, mislim da je rekla, ljudi su razmaženi. A dobro, ja znam što je ona to htjela reći. Jer ja od kad sam počela ovako vrtlariti, od kad prepoznajem resurse, znala sam ja njih i prije, uvijek me živciralo to za te korove. Mi smo na prvoj godini imali prepoznavanje korova. Mislim, meni to bilo, zašto korov? Zašto maslačak korov? Pa nije on korov. Uglavnom, ja stvarno sad kad, ja cijelo ljeto, odnosno proljeće, ljeto, ja nisam jela salatu. Ja je nisam imala, iako sam jako puno sijala, ali je nisam imala. To je tako. Ali sam imala rukovu. Imala sam, što kažeš, divlje bilje. Znači, naučiš, jeli, to je, tako ideš kroz taj tvoj izazov. Ali hoćeš, moja motivacija nije bila alternative, jer ja sam htjela proizvoditi svoju hranu. Ali samo ću vam još jedan detalj, mislim da je to jako jedna ovako cveba, jedna iz mog života, koju mislim, tebi se spomenula u jednom trenutku s tom blitvom. Taj light motiv, ja sam se toga sjetila, tog detalja iz mog djetinjstva, kad sam bila najjadnija, što bi se reklo. I onda sam se ja toga sjetila. I onda sam rekla, da, to je to. Dakle, ja sam, kad sam imala 12 godina, to je bilo 85. Ja sam bila kćer jedinica. I 85. je moja mama došla s viješću da ću ja dobiti sestru. Dakle, to je bila sreća prekolema. Međutim, vi koji ste stariji, ćete se sjetiti da je 85. bila velika katastrofa u Černobilu. Znači, nedugo nakon što je moja mama došla s tom prekrasnom viješću da ću ja imati sestru, dogodio se Černobil, dogodio se taj strah, dogodio se taj neizvjesnost. Ja se sjećam, ona je plakala, pa šta ćemo mi jesti? Pa mi nismo smjeli, mislim, ja se toga svega u magli sjećam, ali ja se sjećam da je to bio jedan veliki strah šta ćemo mi jesti. I da nisi smio mjesec dana jesti salatu. I tada smo mi igrom slučaja, naravno ništa nije igrom slučaja, iz svog prethodnog stana bili u jednoj međufazi, mi smo živjeli u jednoj kući sa nekakvim vrtom koji je bio tamo bez veze nešto zapušteno i ja se sjećam da sam ja odlučila, ja ću imati svoj vrt. Uopće ne znam odakle, to je meni došlo do ozgo valjda. I ja sam rekla, ja ću imati svoj vrt, ja ću uzgojiti taj vrt i moja sestra koja će se roditi, ona će jesti zdravu hranu. Znači ja ću proizvoditi svoju hranu.
Ja sam nakon škole išla kupiti to sjemenje, ja se dan danas sjećam detalja. Divno. Ozbiljno, ja vam govorim, ja sam kupila vrećicu sjemena blitve, kupila sam vrećicu salate i ovog špinata. I tu nekakvu gredicu koja je bila po mojoj mjeri, imala sam tada tih 12 godina, ja sam vam to kopala, pljevila. Mislim, ja se toga sjećam, meni je ta, kako bih rekla, ta misao je meni došla u tim trenucima 24. kad sam se najjadnije osjećala zbog tih pužava i shvatila sam, pa ja to volim, to je moj mjesto. Da. Moja sestra se rodila u 12. mjesecu, te blitve je bilo, mislim, čudo je bilo, mi smo svi jeli na kraju, dobro, ona je bila beba, ali mi smo jeli to povrće, ja znam da sam bila tako ponosna. I vjerojatno je to kasnije utjecalo što sam ja izabrala fakultet koji sam izabrala i znači to je bila moja motivacija. Ja sam u vrtu svoj na svome, ja proizvodim svoju hranu, što je rekla Ksenija, ja želim proizvoditi svoju hranu za svoju familiju i naravno, i što kaže Ksenija, za svoju sestru, za svoju mamu. Znači, to sam ja i to je ta motivacija. I uz naravno cijelu zajednicu, mislim da se svako treba pitati zašto ja to radim. Evo, to je nekako moje. Da, zajednica je definitivno velika motivacija, zato što kada vidiš da na jednom mjestu imaš ljude koji imaju slične probleme. Ja recimo kažem poput drona, ja tačno vidim kako se slične energije spajaju. Nepogrešivo, samo čekam kada će se baštovani spojiti, jer znam da imaju slične energije, da imaju slične probleme, koliko ta energija, ljude privuče na jedno mjesto i vam je mnogo lakše da preživite. Ksenija, htjela si nešto? Pa htjela sam da pozovem sve baštovane da nađu inovativne metode, da ne odustaju, da se ne prepuštaju, da jednostavno ako ne uspe spanać, ne idemo na to da sad meni ne uspe spanać i sad ja odustaću od spanača, ja sam bar stava, ma ja ću istrati svoje što ja hoću da jedem, makar ga i ne jela, makar ga podelila. Tako da iznađemo nova rješenja, razmenimo međusobno iskustva, možemo, ja mislim, mnogo unaprediti sve ovo, sav ovaj uzgoj. Recimo, evo ja bih mi preporučila za to Slepo kuće da imam takav problem, da mi je to stvarno prepreka u bašti i da planiram ovo što planiram, da imam masovnu količinu veliku hrane. Pretpostavljam da bih napravila kao neku varijantu kaveza u kojoj bih slagala permamodele, da to bude trajno obloženo žicom i da to bude na taj način nekako nepristupačno slepom kućetu. To je uradila Jasmina Nenadić. Jasmina Nenadić nije večeras s nama, ona je zbog voluharica nema Slepo kuće, ali sve svuda postavila mreže. I kakav je rezultat? Pa to ćemo vidjeti, mislim da je dobar rezultat tamo gdje su postavljene mreže. Ja sam proučavala, recimo ima mreže da se kupe metar visine, metar i po, možda čak i metar i 20. I sa strana mora postojati isto visina, 40-50 cm, to je otprilike svakom tu do kolena butina, znači može da se sagne i da se radi jednako kao da ni nema te mreže. Recimo to bi bio moj način kako bih ja pokušala rešiti tako neki problem. Pozivam, kažem, sve da se ne predaju, nego da ulaze sa inovativnim idejama. Da, eto, bravo. Mija, da li imaš neku poruku sada za naše baštovane, pošto se privodi kraju? Da, na Kseniji ovo što je rekla, to nisam spomenula, ali ja u stvari parcela na kojoj moja bašta nije moja, samo sam je dobila ove godine na korišćenje i to je jedan od razloga zašto ja ne želim da ulažem ni novac ni energiju u nešto što jednostavno neće tu. Planiramo selitbu, znači ta bašta jednostavno nije trajna na tom mestu i meni je neophodno da ona bude tako mobilna i montažna i zato to nije meni došlo uopšte jednostavno u praksu, ali to je odlična metoda i da, to je opet to mudro metoda, znači sprečiti bolje nego lečiti. A eto, pa za početnike i za sve ostale bi zaista onako posavjetovala im da malo razgovaraju sa sobom i da se pitaju šta je najgore što može da se desi ako mi puž pojede malo listove ili ako mi Slepo kuće uvuče biljke, znači ništa nije konačno ili crno ili belo, barem ja tako vidim i postoje šanse, znači ako je neko poznat po tome da ima opet rok za sve i turnus za sve, eto to je Biljana i Trag biljke, stvarno. Imali kraja. Da, uvek ima popravni neki i nećete biti gladni i
ti neki egzistencijalni strahovi u ovom vremenu u kome živimo, mislim da su iracionalni. Opustite se, uživajte u bašti, uživajte u prirodi i eto, radite na tome da se stopite nekako s njom. Da, eto, to je jako lepa poruka. Ja znam, čak sam više puta se trudila da snimim video u kome vam kažem da ja znam da je jako teško, da mi verujete kad pričam o tome, jer uvek se polazi od toga da je nekom lakše, nekom teže. Kada kažem živeti u skladu s prirodom, to je zapravo zvuči kao šablon. Šta je recept za uspeh? Ja mogu da kažem šta je moj recept za uspeh. Navela sam nekoliko tih situacija koje su me pratile. Prvo, svest da će samo održivost nastati kada budem puna znanja. Jer ono što ne može niko da vam oduzme jeste vaše znanje. Gde god odem, ja imam svoje znanje. Dakle, ja sam vam pokretna imovina. Zlatna koka. Znači, ja sam pokretna imovina. Nema veze ovo iza mene, to što sam ja napravila, gde god da me baci život, ja ću napraviti isto ovako, možda i bolje, jer sam stekla znanje, stekla sam veštine, znam da premostim sve, stekla sam iskustvo. Ono što je osnovno čega treba, čime treba da se bavite svi, jeste sticanje iskustva, jer to iskustvo je nešto što ja svake godine stičem. Ja sam zahvalna svim tim silnim ljudima s kojima radim. Ja pre svega radim s dobrim ljudima. Naša platforma je puna dobrih ljudi, jer svi oni imaju dobru nameru da izdrže sezonu. I ta interakcija je ovde ključna, jer kad iznosim znanje, ja često iznosim i imenujem čije sam znanje iznala. Dakle, šta je ovde ključ uspeha? Jesu rasadnici, to je ključ, jer ako imate puno svoje presade, vi pojeftinite svoju proizvodnju, ne smete da se oslanjate na kupljenu presadu. Kupljena presada koja se, jer sad ulazim u novi rasadnik, koja se priprema je već nabildovana presada, dakle ona nije prilagođena biološkim uslovima. Kupljena presada je u startu sa veštačkim đubrivima, u startu je tretirana, dakle na njoj ne postoji gljivice, koje su gljivice sastavni deo predatorskog lanca. I ukoliko se oslanjate na kupljenu presadu, ja moram da vam kažem, postoje dve parcele, prema modeli, na kojima testiram odnos kupljene presade. Dakle, kupim presadu koju tu posadim, da je kompariram sa presadom koju ja sama radim. To nisu iste stvari. Ta kupljena presada, imam osjećaj da permamodeli žele da je ispljunu, da je izbace iz sebe, ne prihvataju je zato što ona nema u sebi ništa živo, to je veštačka tvorevina. S druge strane, vi sa jednom kesicom možete da napravite toliku količinu sadnica i da imate jednu veliku žardinjeru punu sadnice i vi na taj način nemate velike gubitke, nemate veliku početno ulaganje. Ako imate početno ulaganje koje je ogromno, vi u startu imate i ogromni gubitak. Na jedan gubitak morate da pristanete. S druge strane, banka semena koja mora da se u toku sezone formira, vam dodatno pojeftinjuje, jer ako kupite kesicu semena, vi onda morate tu kesicu semena da sadržite, pametno birajte semena, pametno birajte, imamo sve to snimljeno, da tu ne dužim. Zatim, ta upornost u odnosu na cilj, to je ono što je mene postavilo pred vas ovde, odnos prema prirodi, taj odnos nije uopšte romantičan, za mene niko ne može da vezuje bilo kakvu romantiku, ja sam vrlo u tom smislu produhovljeno racionalna, jer, kako vam kažem, najvažnije je da se na odnose sa predatorima ne gleda iz perspektive tih emotivnosti. Lider u bilo čemu ne možeš da budeš ako emotivno posmatraš, već ako racionalno donosiš odluke, jer razumom postaješ lider na terenu, u bilo kojoj tehnici. I najvažnije je kada postaviš cilj, da cilj budeš ti lično. Nemojte da mislite da kada si cilj ti lično, da si onda sebičan, već naprotiv, kad si cilj ti lično, to je ta promena. Jer ja nisam htjela da to što si rekla razmaženi, da to ispravim u smislu
nekakve negativne konotacije ili kritike, naprotiv, htjela sam da kažem da taj aspekt razmaženosti razumem, ali da ljudi nisu krivi što su na neki način izgubljeni, jer nas sistem ni u jednom segmentu ne uči da opstajemo. Dakle, ni u jednom segmentu vas niko neće naučiti da opstanete. Naučit će vas da odustanete, da budete slabi, da vam neko lupa ocene na čelo. Vi čim se rodite dobijete oznaku kakva ste beba, da li ste beba sa ocenom 8, 7, 10. Dakle, vas to ocenjivanje prati, to ne prolazi u prirodi. Posmatrajte šumu koju je čovek posadio, a ta šuma je bolesna. Ta šuma ne može da opstane. Dakle, jako je bitno povezivanje u zajednici. Šta konkretno znači to zajedništvo? Ono što mi imamo, kao što sam rekla, ja stalno filtriram tu zajednicu jer želim da tih 1250 ljudi koji je na platformi budu ta prava armija promene, jer svako od nas je odgovoran za promenu u svom okruženju. Dakle, ja sam odgovorna za promenu u svom okruženju i najveći uspeh je to što mi je na vrata došao Baštovan, za koga znam da koristi puno hemiju, koji je rekao ja sam kupio projekat Bašte za kontinent. To je najveći uspeh. Znači, tu su sva koplja srušena, sve zastave pale. Neverovatno je koliko mi možemo lično da budemo promena u svom okruženju, jer kako da vam kažem, automobili tih komšija koji prolaze se zaustavljaju pored bašte, moje bašte bujna i zelena, jer tu baštu, realno, ona meni nije potrebna tolika. Ona je potrebna samo kao poruka. Kompletna bašta koju gledate pripada svima vama, to je zajednička bašta, to je bašta koja pripada tragu biljke. I ona bašta, ta cela bašta, svaka ta biljka je poruka da je zimska bašta najveći čin otpora i da vam niko ne može reći da nešto neće uspeti, zato što sve to što vidite može da uspeva. A sve te berbe nisu oholost, jer ja nemam potrebu da se sad ja baštovanima hvalim tim berbama i da mislim, to sam ja prerasla odavno, možda nikad to nisam imala, ja nemam sklonost ka tim materijalnim vrednostima. A ta berba je čin otpora, poruka svakom onom ko iole razmišlja da se usudi, poruka da se može bez plastenika, poruka da se može bez hemije. Da li je lako? Naravno da nije. A šta je lako? Da li je lako staviti otrov? Verujem da nije lako. Da li je lako prskati te biljke? Sigurna sam da nije lako, jer svako od vas je odgovoran. Ja sam pročitala komentar u kome Baštovanka kaže da oni koji koriste otrov, ispod one slike koja je, eto, saznala sam danas postala viralna, da oni koji tretiraju otrovima to prodaju, a oni sebi proizvode zdravu hranu. To nije moguće. Zato što podzemne vode ne poznaju naše granice. Vaš komšija koji tretira, on tretira vas lično, zato što sve to ide putem vazduha, putem podzemnih voda. Dakle, onaj ko ispred kuće truje, a iza kuće proizvodi hranu za sebe, grdno se vara ako misli da to nije došlo do njega. Dakle, ovde mi govorimo o jednoj opštoj situaciji koja može da funkcioniše. Najvažnije od svega jesu zone koje su mi pomogle da reši problem s predatorima. Danas sam pričala sa Emom, ovog puta pozdravljam Emu koji ima veliki problem s puževima. I šta je sa zonama ovde bitno? Zone su vaše strateške linije, jer ako imate 6 permamodela u ravnoprolećnoj zoni, vi njih strateški tretirate, vi se borite za 6 permamodela, vi čuvate 6 permamodela. Dakle, vaša linija odbrane je tu. Biljke koje se malo odmaknu, koje malo porastu, one i odmaknu puževima i vi više ne morate toliko da brinete o njima koliko brinete o narednoj zoni. Dakle, kasno prolećna zona dolazi na red. Posadite dok biljke niknu, vi ste već odbranili jednu zonu. Mnogo je važno da u ovoj situaciji budemo mudri. Sva rešenja su vam snimljena i ta rešenja su funkcionalna i primenjiva. Ovde večeras smo hteli da iznesemo svoju iz srca, dakle svoj odnos prema tome, svoju promenu, svoje uspone i padove, sve ono što se nama desilo i večeras su s vama bile 3 veličanstvene žene koje su, sigurna sam, večeras pomerile granice u vama. Evo, ja vas pozdravljam, hoću još neka nešto da doda i da idemo kući. Ćeš neka nešto
da mahne, da pozdravi. Dobro, mi smo se potrudile da unošamo veče. Rekla sam da je večeras ovaj live najlepši, zato što imamo 3 lepotice, koje su s nama, tako da ako ne bude milionskih pregleda zbog njih, ništa nismo uradili. Mi vas pozdravljamo, a hvala vam. Ne možete čivati 4. lepoticu. Kako možeš da isključiš glavno? Tako je. Opet si skromna. Ja sebe slabo tretiram kao neko ljudsko biće, više kao neka kadifica koja tu stoji. Ne, može, ja želim uhaljenu lepoticu. Mnogo sam se radova ovom live-u, rekla sam da 3 gracije, 3 energije dolaze koje će svaka da pomeri granice. Uglavnom ljudi, nemojte nam šta zameriti, idemo da spavamo. Laku noć, pišemo se sutra u učionici. Ćao. Bog, hvala.